gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Prijatelji naše emisije, evo na samom početku, kao i uvek da vas podsjetim, Vitalico Venogelo znamo da rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve kao i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama jer uz Venogel vaše noge biće lepe, lake i negovane. Sa nama su i Bioklinika Kurkuma Forte, kapsule obogaćene vitaminom C, vitaminom E i cinkom. Pomažu vam da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i da poboljšate pokretljivost. Kurkuma Forte kapsule, da zglobovi rade ko podmazani. Prijatelj naše emisije i kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi, kafe kafica i wafer napolitanke, pomažu našim kandidatima da pobede tremu i da puste glas. Sa nama su i Caltex suplementi, jedinstvena formula prirodnih sastojaka stvorena da osnaži i unapredi vašu svakodnevnicu. Efikasne inovativne formulacije, najkvalitetniji prirodni sastojci, svakodnevni benefiti za vaše zdravlje. Caltex. NET TV Plus, za sve naše ljude koji su u inostranstvu. Znamo da je to jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad. Sve to u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. Sa nama je Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. I to nije sve. Sa nama je Meridian Kladionica. Poručuju i straži mesto dobre zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promokod ZG i preuzmi 2000 dinara i 200 poklon spinova. Postani novi Meridianov milioner. A takođe, prijatelji emisije, Lipo Tab tablete koje regulišu nivo holesterola i trigliceride u krvi. Čiste krvne sudove i prevencija su mnogim kardiovaskularnim bolestima. Lipo Tab, prirodni saveznik u borbi za čiste krvne sudove. Dobrodošli. Znate šta je? Ja mislim da je decembar, čini mi se. Da. Jes, Zvezda Granda, još jedna izdanje sa vama, kvalifikaciona emisija. Kako sam požurio brzo sve da kažeš? Pa moraš, zato što neko tamo već ovako radi. Jes, da. Idemo da vidimo ko bira koga. Miligram. Hvala. Ajde. Snežana Ćurišić, dobroveče. Veče, dobroveče. Ana. Deputa. Dobroveče. Bravo. Bosanac me nešto preslišava, izvinjavam. Evo, nastavite tamo, Dragan Stojković. Hvala dušo. Hvala dušo. Pa bit će jedno dva kandidata večeras. Ako Bog da. Ako Bog da. Šerifović, Marija. Vrlo je. Cesar Žnatović. Dobroveče, dobroveče, dobroveče svima. Đorđe, David. Vojane Nedković, Sanja Kužet. Hvala. Hvala. Violeta Viki Miljković. Dobroveče, dobroveče. Aleksandar Popović. Znaš šta mi je interesantno? Interesantno mi je ovo kad ste najavili Milija kao miligram. Sad ja gledam kako bi ostali tako se zvali. Recimo, Snežagram ili Anagram, Maragram. Ili Vikigram, Cecagram, ili, a Bosanac bi bio Bosanac kilogram. nije to prisutno, čuo, razumeš je Bosna. Što ti kilograma mi... Odužit će se već gospodina. Ima još jedan član žirija, Popoviću, samo naš. Samo da kažem, Vojan Nedeljković je prošao letos kroz Konjic i rekao mi je da ima dva semafora. Jedan radi, jedan ne radi. To je tako bilo i pre 6 godina. U, ali si otkrio rupu na saksiji. Jel to istina? Samo mi potvrdi. Pa da ti kažem, ovo za vas kad uđete, prvo da vidite, da obratite pažnju, jer kad se spuštate na izbradinu, okuke su ogromne, da bi se tu malo došli sebi, pošto ste navikli samo kroz Srem ravno, pa pravo. A na drugom semaforu nema potrebe, jer što pre da vas eratosiljamo iz Konjice. Dobro, dobro. Odličan ti je odgovor. Dobro, odličan šlagvort. Hvala na pozivnje. Molim lep. Odličan za pažanje, u stvari.
U potrazi smo za novom zvezdom. Šansa uvek postoji, zato je iskoristite. Mi ćemo vas dobro slušati i pratiti. Dobrodošli, dragi gledalci, u Zvezde Granda. Aleksandar Veljković nam dolazi iz Štrpca, sa Kosova i Metohije. Ima 32 godine, nema ovde pratnju. Pripremio je prvu pesmu Da me nije, Željko Samardžić. Nemam nikakav info o Aleksandru, možda će reći kasnije nešto Sanji. Žiri je tu, raspoložen, novi termin, novi kandidati. Vi se opustite kod kuće onako lepo, lagano i uživajte u emisiji. Otkad otišla si s drugim, imam želju da me nema. Mrzim svako novo jutro, što bez nas se porađa. Nigde druga, nigde brata, radost ne kuca na vrata. Već odavno mi se ništa lepo i ne događa. Da me nema možda niko, ne bi zaplakao sa mnom. U toj priči koja traje, ja se zaboravljam lik, ali život ide dalje, čudne razloge mi šalje, da na malo sreće ima bravo čak i gubitnik. Da me nije redom bi sve kafane propale, kom bi pesme pevali, kom bi zore svitale. Da me nije, ko bih te kao oči voleo, s taksistima kružio, tuđe žene ljubio. Da vidim, panika, nema, glasova, nema. Dobro, pa nečeg će biti, sad nemam pojma šta. Nešto drugačije, malo Amadeus Band. Lažu te. On se mnogo zgrčio na sceni, mora malkice da se... Ajmo, druže, malkice, krenite, osjeti malo scenu, to. Evo, ja sam ti podrška. Mislim, ako ti to nešto znači. Svakog dana je kad ti sama ostaneš, na mene pomisliš i more suza isplačeš. Po ko zna koji put od nje ti dolazim, legnem kraj tebe i njenim mirisom te probudim. Mogu da ti kažu da za tebe baš i briga me, pričaju da s jednom, drugom, trećom spavam, ubijam te, da te čuvam najviše na svetu kada prevarim te. Ali kad ti kažu da te ne voli, tad lažu te. Čudar za tebe baš i briga me, pričaju da s jednom, drugom, trećom spavam, ubijam te, da te čuvam najviše na svetu kada prevarim te. Ali kad ti kažu da te ne volim, da lažu te. Nešto sam čula, sad ću odmah i da proverim. Pa ćemo zajedno da pogledamo o kom broju se radi. Tri glasa. Da, nešto se promenilo, zato kažem, bio je jedan glas od strane Davida i onda su još, evo, i Violeta i Ceca dodala po glas. Aleksandar Veljković iz Štrpca, 32 godine, dobro nam došao. Hvala, bolje da sam šao.
E sad moram da ti kažem i ono manje lepo, bilo je tu i par panik tastera, ovih malih, ali nedovoljno da bi bio... Vidiš da je prebledeo kad je video. Da, ali mi idemo u backstage odmah da vidimo da li Voja prati ovu emisiju, pošto nema nikog, da vidimo... Evo, pratim, De veliki pozdrav iz kutije, ovde emocija. Pa jurim pratnju, da vidim da li nekog ima i tako. Dobro, Vojo, ako si pratio emisiju, a bio si non stop unutra. Jesam. Kaži mi koliko, daj da te vidimo. Sakrio se. Pa gde je čovek? Da li ćeš ga sad preslišavati nešto? Pa on priča iz tole. Ajde, ovdje. Zdravo. Ako si pratio nagradno pitanje... Da. Koliko je bilo panik tastera? Pa ja ne vidim ovde, zato što mi ne žuti se dolje, kad pomere ruku, onda vidim. Mislim da je bilo tri. Tamo Marija, da vidim, možda Dragan, Ana, onda je Đole nešto gurao, ali onda je pritisno da. Dobro, bilo je četiri, pa je povukao Mili, pa je bilo tri. Tri panika, tri da, i to je rezultat. Đole je odmah dao da. Nije Đole stavljao paniku uopšte. Đole je odmah rekao i prvi je dao. Ne, Đole je dao, Đole je dao glas. Đole je dao da, da. Desno krilo, odnosno vi gledalci koji gledate sada u žiri, desno krilo je dalo da, levo krilo panik. Ovi ovde pored mene su neutralni. Tako, druže moj... Kad se sve sabere i oduzme, opet neutralno. Veljkoviću, to je to, ispao si. Žao mi je, doviđenja. Hvala. Da, čao. Nadam se da će ti ovo iskustvo možda pomoći za možda neki od... Naredni put da se to isprobaš u našem show programu, do tada vežbe i radite, uglavnom savjet svih naših članova stručnog žirija, da vidimo koliko je spreman sledeći pevač. Izvoli. Jovana Veljković iz Banja Luke ima 30 godina, to je iz Gradiške. Tako je. I ti si iz Gradiške. Tako je. I ti si je dečko. Tako je. I navijaš za nju. Naravno. I malo je za sliču triba. Nadam se. Dobro. Doris Dragović. Prva pesma. Ajde, vidimo se. Jovana bavi pevanjem. Da, bavi se dugo od detinjstva. Ali ne profesionalno, amaterski. Sad je prvi put kod nas ovde na sceni. Zapravo bila je 2020. godine. A bila je? Lipi grozdi iz srca moga, puni vina njegovoga, a on neće doću je matvu. Bokun mora, bokun neba, kamen svita kad ga gleda, a di neću ja, di neću ja. Na me stavi kap ljubavi. Malo mi za sriću triba da me zove moja lipa, da mi kažu zlato moje lipe usne. Njega je duša suva, kaj maslina bez uja. Bez njega je duša suva, kaj maslina bez uja. Dobro, evo, bilo je to svega, ali nema glasova. Šta je uradilo to pre 2-3 godine? Bila je na audiciji ovde, ali ne znam šta se, nije bila pozvana. A znači nije pevala već? Ne, tada je bilo na spajanje krugova, ali na godine kada je bila. Da. Sad je negativ. Mislim, nije o negativu, nego mora bude pozitiv, ali je pesma negativ. Tijena Dapčević. Svaki put kada ostaneš sam, budi siguran. Tu sam ja.
Miligram je, da. Ima ja. Ja sam kao ti, ti si kao ja, badaj, priznaj mi to. I dok budeš im, moj si negativ, moj bol, osmeh je tvoj. Ja sam kao ti, ti si kao ja, badaj, priznaj mi to. I dok budeš im, moj si negativ. Tri glasa ima, četiri glasa ima. Četiri, jedan, fali, nema. Hvala ovi devojci. Evo samo da kažem da je četiri glasa, nije se pojavio taj peti. U svakom slučaju, Jovana Veljković, Banja Luka, Bosna i Hercegovina, takmičarka koja ima 29 godina. Tako je. Predstavljala se sa pop muzikom, ali žiri je rekao da to nije dovoljno dobro za ovu sezonu. Pošto je 4-4, njih, mislim, članova žirija je 8, znači pola da, pola ne. Ajde da sad čujemo komentare. Viki, izvoli, ti si dala ne. Nisam dala ništa. Da, ne, ne, čim nisi stisnula, to znači da nisi zainteresovana, nije ti se dopalo i tako dalje. Ajde. Pa znaš šta, ne da mi se nije dopalo, ali nije bukvalno ovako kako glasno. Pola, pola. Možeš da ideš dalje, a i ne. Bilo je dosta hladno, nezainteresovano i jednostavno jedna ravna linija. Ništa se nije desilo, ništa me nije pokrenulo, ništa... nekad i kad se nešto, da kažem, da li je to samom harizmom, samom pojavom, igrom, scenskim ponašanjem, pevanjem, nečim da me povuče da pogledam i da me pomeri iz ove stolice... Pa i da to nije dobro, ja dam glas. Ali ovo je bilo ravno. Dobro. Đole? Prva pesma, očekivao sam da će posle toga da se desi up. Međutim, desio se down. Nisi ušla u intonaciju u koju treba, pokazala si sve svoje falinke u drugoj pesmi, što se mene tiče, mislim da tu nema pomoći. Ceco? Pa ja mislim da devojka ima strašnu tremu i da je pokušavala pokretima na sceni da sam u sebe izdigne od treme. Mislim da joj je u prvoj pesmi intonacija bila niska. I u drugoj. I u drugoj, slažem se, Snežo. Drugo, tu su neke finese koje bi kod tebe, ja mislim da si potencijal, mogu da se dorade uz dobrog mentora i da ti budeš stabilnija u nastupu. Samim tim kad ti se podignu te intonacije, ti bi bolje izvučala. To je moje mišljenje. Dobro. Maru? Pa meni je ovo naprosto jedno pojavljivanje koje je bilo korektno, ali moglo i da se ne desi, ako me razumete. Da. Dakle, ovo je 200 sekundi koje moraš da iskoristiš na najpametniji način. Možda ovo jeste bio tvoj način, najbolje što možeš, ne kažem, ali takmičenje ne funkcioniše tako. Mora neki pik da se dogodi u bilo čemu, u hrabrosti, u ludosti, u interpretaciji, u iritaciji, čemu god. Ovo je samo bilo korektno. Da, dobro. Boske? O, to je to. To je to. Ana? Isto mislim da su kolege lepo rekle, mada ja sam ti ovde dala podršku jer čujem da ti možeš, ali ne ulazim u to koje stvari su te večeras sprečile da ne zablistaš onako kako si ti to verovatno zamišljala, ali ja negde čujem da ti možeš. Da. Snežana? Koštalo su te intonacije? U obe pesme, kako Ceca reče. Ti imaš to nešto, to je definitivno, to se čuje.
Ali vi imate taj strah i da ne budete falš. Ako tebe kad god se dogodio falš, bio je falš na gore. Znači, bila si visoka. Što znači da sigurna sam da je to bilo pola tona ton gore, da bi to bilo mnogo bolje, mnogo ubedljivije, sa malo više, sa više energičnosti nego što si to pokazala. Ajde, pustite pola tona ton da čujemo, pošto ima dosta pristalica. Ili podigli. Nema tule. Mili je rekao da ukoliko bi ga odabrala da bi pristao da te uzme, ja sam ti zato dala glas, ali generalno čujem, dobro, čujem, da čujem to Milija, nešto. Dobro, sneša, da čujem Milija samo. Ima. A ne, znaš šta, ja stvarno u ovom prvom krugu uvijek ukalkulišem to. Izvini, da oni daju 20, 30 i najbolji daju 50% svojih mogućnosti. Meni se prva pesma svidjela, doživljaj je bio divan, čak sam i osjetio taj neki Odoris Dragović, tu neku divnu emociju koja je jako retka. Druga pesma je bila niska i po meni pogrešan odabir, ali sam čuo u toj prvoj da taj doživljaj muzike može da napreduje, da može da ide napred, zato sam to i rekao ovoj Sneži. Ja mislim da nije za ispadanje, ali... Dobro, 4 glasa trenutno je za ispadanje. Vidjet ćemo, možda ćemo imati nekoliko mesta za vraćanje, pa ćemo vidjeti, zato što je ovde 4-4, za sad je tako. Jovana, eto, to je to. U redu, hvala vam svima na komentarima. Sve ti je jasno, tako da samo napred, eto, postoji neka mogućnost, a ti do tada svakako vežbaj i napreduj u svom poslu, a naravno da su mentori tu i da će oni učiniti sve da od svojih kandidata učine što spremnije pevače iz kruga u krug. Koli će na tom putu uspeti, saznaćemo u toku ove sezone show programa, a za sada tek biramo onog ko zaslužuje da bude deo Zvezda Granda. Srećko Atić iz Vladimiraca. Jesam dobro rekao? Vladimirci. Vladimirci. Vojvodin. Ne. Mačva. A Mačva. Samo Tamnava u stvari. Tamnava? Gde ste vi u stvari? Pa malo. Ti si mu verenica, ti si njen brat. To je njegov drug. U uglu vago restorana sedela si sama, u žvali oblak dima, prelepa mlada dama, ko na iglama. Tu među vukovima rekoh izvini, da li pored tebe sedi neko, rekoh izvini, da li ko i ja putuješ daleko. Skoplje, Beograd, Beč i dalje na zapad, gde nas sudbina ponese. Ovo je južna pruga, ni ljubavi, ni druga, ni stalne adrese. Skoplje, Beograd, Beč, reč po reč, sudbina to je. Iz od nule krećemo, ne znamo gde ćemo, a lakše je u dvoje. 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 Lakše u dvoje, a još je lakše kad se dobiju glasovi. Ceca mu pokazivala polako, znaš, on nema žuriš. On se zaletao baš. Nije ljubav fotografije, jel? Nije, nego je selfie ljubav. A? Saša Macić, da vidimo kako će ovu pesmu Saletovo da peva. Godine od tebe do mene, al ne mogu da me promene. Još samo na isti čovek, što te isto voli do vek, i što samo za te tvoje usne zna. Ajde. Još samo na isti čovek, što te isto voli do vek, i što samo za te tvoje usne zna. Nije ljubav fotografija, da izgledi da se pocepa. Godine joj ništa ne mogu, još sam veran tebi i Bogu.
nije ljubav fotografija, da izbledi, da se pocepa. Godine joj ništa ne mogu, još sam veran tebi i Bogu. Jesi on malo kakir? A? Realno? Malo više. Malo više. Ne bih ja rekao da on ovako peva. Pravo. Ne, trema. Pa dok trema. Je trema? Pa vajde. Šta radiš tim rukama? Nije ljubav fotografija, da izbledi, da se pocepa. Godine joj ništa ne mogu, još sam veran tebi i Bogu. Nije ljubav fotografija, da izbledi, da se pocepa. Godine joj ništa ne mogu, još sam veran tebi i Bogu. Pokušali su da mu daju šansu, ali na kraju ostaje samo Đorđe Glas, a ovo dvoje se povuklo. Dok se ne izbavim. Ispao. Nije prošlo. Srećko, ti si imao sreće. Sanjagram, daj da te spasim. Da bar otpevaš. Ovo je fenomenalna stvar. Ovo je prvi put da vidim da štikla uđe. Bravo. Ništa. Popoviću, 1000 evra mi dođeš za ovu štiklu. 1000 evra? Sve mi su ovo rupe. E, dobro, kad si rekla 1000 evra za štiklu, onda samo kaži koje to cipele nosiš da nacija, narod i svi vide šta ti... Ne, ovo je samo trebalo da bude šala. A šala. Nije okej da pričamo o markama, ali su skupe. Samo ti kažem, ja sam profi u tome. Evo, Ceci, jedno me sećaš kad ti pukla bratela na ušću. A te su dve ide. Kad sam bacio gitaru, brate, ne seća se. Odmah u Šnajdera se pretvala. Milio, ona se više ničega ne... Za vežu sam za drugu bratelu. On uspeo u sred svega toga da vidi. I ti ovakvog drugara si odbacio. Moja ti kaže, pred 150.000 ljudi to uraditi. Bravo, Mili, bravo. Zato si ispao iz kombinacije. Žena je muka namjera da se vidi i on pokriva. Tako je uvijek. Oni koji spašavaju. Da, da čuju koji pevo. Evo, da se vratimo na momka. Predstavi nam se, izvini za ovaj uvod. Antić, Srećko i Švapca. Gde je zapelo Srećko? A nisi Šapca, vajda, iz Vladimirca. Gde su Vladimirci? Vladimirci. Pa šala, ko Šapca? Vladimirci. Jeste, Vladimirci. Znaš gde je provo? Znam. Jesi bio u provu? Jesu sam kako nisam. Jesi pravio čamac tamo negde? Nisi. Nisi, dobro. Da. Ne, ekstra. Atiću. Ovaj, a gde je zapelo, Bučko? Bučko. Kakao Bučko viš izgleda ako strela? Ma ne, mislim, sladak mi je onako, mi je Bučkost. Da. Gde je zapelo? Vidiš da vičem odavde. Pevaj, Srećko, pevaj, pevaj, i glas, i ništa. Da li imaš iskustva? Si se uplašio, ali imaš i se baviš ovim poslom. Bavim se 6 godina. I šta bi sad, crc? Kako je vreme? Idi pevaj još 6 pa se vrati. Šta je, Mili? Ako budemo živi mi ovde. Šta je sa krajevima? Nije ljubav, fotografija, aj. Ma ništa, strema, anaj. Menjaj to, Mili, to ne valja ništa, to tako iritira. Vežbaj te krajeve, molim te. Nije bilo dobro, dobio si jedan glas, evo, Đole ti je dao podršku i dao ti je Mili podršku, ali hvala. To nije bilo ovog puta dobro. Doviđenja. Drugo cec, otkad smo mi to da, na ti. Da, kako je vreme prolazilo, nisi uspeo, Srećko, baš ni malo da se opustiš, kao da je trema bila sve veća i veća, više prisutna. Ne znam kako tu da im pomognemo. Evo, ako vi znate neko rešenje, hajde da učinimo da se naredni kandidat opusti i da zaista pokaže sebe u pravom svetlu. Pa, zaista je, navijamo za ovo to. Ovo je, izvoli. Sanja, bilo hat-trik ovi koji su ispali. Tako ispada, da. Emilija Nešić iz Kragujevca, ima 30 godina, dolazi na scenu emisije Zvezda Granda. Ima li treme? Ima. Ne znam. Da, evo, kaže mi baš kolega za kamerom broj 27, baš je dugo, kaže, išla. Da li je to hvatanje, ono ostaje treme. Nema pratnje, Emilija. Ali ima želju da prođe dalje. Boliš i ne prolaziš, lepa Brena.
prva pesma. Da, za one koji su jaki, mislim, naziv pesme Boliš, a ne prolaziš. Ako jako reći kraj i otići, ja znaj, na tom putu ja ću večno stajati. Evo sve dok mi je Bog, da nema neba tog pod kojim ja bez tebe mogu trajati. I znavike, još za usne se ugrizem kad ti ime spomenem, tek da ne potonem. Jedino moje, još si uvek moja želja, moje da mi je ono ništa kada pitaju me šta mi je. Još mi nepozvanu svaku čašu polaziš, voliš i ne prolaziš. Još si uvek moja želja, moje da mi je ono ništa kada pitaju me šta mi je. Još mi nepozvanu svaku čašu dolaziš, voliš i ne prolaziš. Još si uvek moja želja, moje da mi je ono ništa kada pitaju me šta mi je. Još mi nepozvanu svaku čašu dolaziš, voliš i ne prolaziš. Još si uvek moja želja, moje da mi je ono ništa kada pitaju me šta mi je. Još mi nepozvanu svaku čašu dolaziš, voliš i ne prolaziš. E, dobro, da vidimo, Miligram je dao jedan glas, Ana Bekuta drugi glas. Opa, idemo dalje. Metak. Opa. Šta sad? Hoće li ovo ide ka petici ili... Sećam se, sećam se ja naših prvih pogleda, osmeha i dodira. Sećam se, sećam više izgleda, ne sjećaš se ničega. U srce da ti pucam neću, ali jedno sigurno znam, za par meseci tražit ćeš petak da to učiniš sam. U srce da ti pucam neću, ali jedno sigurno znam, tražit ćeš metak da to učiniš sam. Evo, i Snežana je dala glas. Ova gornji dom, zato što oni sede odvojeno. Tu gde su Snežana, Miligram i ovaj, Saša. E, tu ima dva glasa. Donji dom ovamo sa strane, jedan glas. Srci da ti pucam neću, ali jedno sigurno znam, za par meseci tražit ćeš petak da to učiniš sam. U srce da ti pucam neću, ali jedno sigurno znam, za par meseci tražit ćeš petak da to učiniš sam, da to učiniš sam. Evo, ima petica. Bravo, bravo, evo, na mom dugačkom putu do tebe ugledala sam pet glasova, verujem da je i tebi sada mnogo lakše i da ćeš sada moći da se lepo predstaviš i da nas podsjetiš kad smo se mi to družili. Dobro večer, poštovanje svima, ja sam Emilija Nešić, dolazim iz Kragujevca, takmičila sam se pre 3-4 godine. Dobro, i evo još informacija do kog kruga si stigla te sezone. Do trećeg. Dobro, hvala na podsjećanju. Dobro. Hvala vama. Pa, Emilije, ovo, ja mislim, treći put da se takmiči, ili čak i četvrti, ne znam sad tačno, mislim... Treći. Treći, je li tako? Da. Dobro, Emilija.
Pa evo, imaš 5 glasova. Viki, Ceca, Ana, Snežana, Mili. Tu pokušavaš sada da nađeš svog mentora. A zašto nemaš nikoga u backstage-u? Niko nije znao kada imam snimanje. Nikom nisi rekla? Ne. Pa dobro, neka drugarica ili neki... Niko nije znao. Da. Dečko tvoj... Nemam dečka. Tako je odlučila. Da. Dobro, onda možda suprug? Čuva me Bog. A čuva te Bog. Dobro. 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 Emilija. Strašno. Strašno. Ajde, Emilija. Znači, imaš, biraš Viki, Ceca, like. Ana, Snežana ili Mili. Ajde, biraj. Pucaj. Pucaj. Ja biram Snežu. Može. Bravo, Snežu. Zemi je Snežo. Emilija. Hvala ti pre svega. Znaš, mi se znamo, naravno, ali ja mislim da neko drugi od kolega koji su ti dali glas bi to bolje uradio sa tobom. Ako nemaš ništa protiv, neka ti ovo bude samo glas podrške od mene. You? Mislim, sigurna sam da će tamo neko bolje to od mene uraditi. Nemam ništa protiv, naravno. Dobro, idemo drugi pokušaj. Dobro. Ceco, zašto si se ugasio? Neko si isključio. Pa zašto sam mislila si prihvatila kandidatkinju? Ali Snežo, ovo je bilo, mislim da bi ti baš bila prava za nju, ali dobro, svako ima pravo da... Pa ja znam da ne bi. Ja znam da tu neko drugi, neću reći ko bi bolje to uradio od mene. Zavisi, zato što u stvari da. Ajde. Dobro, polako, polako samo. Idemo dalje. Emilija? Biram Viki. Eto. Emilija, ja sam ti takođe dala glas podrške jer sam se sa Anom, znam i tvoju mamu i jako sam volela tvoju mamu i sve to. To ne spominji, bro. Što da ne spominjem? Pa nije dobila glas zbog mame, nego kako je pevala. Nije zbog mame, dobila je glas zbog mame, ali ja jako poštujem njenu mamu iz izuzetnog poštovanja prema njenoj mami. Svi znamo mamu. Naravno, i htela i njoj da dam podršku. Pitala sam Milija da li hoće Mili, Sneža, Ana, neko... Pusti ti iš, da li hoće, neće. O, ne, hoćeš, nećeš. Ti računaš celo vreme. Samo moj glas podrži. Isključi se. Da. Dobro. Dobro, Emilija, preostale su još tri mogućnosti. Ceca, Ana ili Mili. Kad budeš spremna, ti indikaciju bih jednu rekao, ako može. Se uvažava? Je li navođenje kandidata? Jel da? Ješte. No, onda čuti. Dobro. Idemo, okay. Emilije. Biram Milija. Tako je. Bravo. Tako to je pravi izbor. Da. Emilija, vrlo rado. Kakav si. Šta? Šta? Vrlo rado, vrlo ali rado. Ne. Isključio se. Isključio si se. Ne, ne, pa zato što je gotovo glasio. Prihvatio sam, vrlo rado. Pa dobro je, čekaj, Mili. Šta je dobro? Pa nemoj da se isključuješ, bre. Mi smo mislili neće. Mi smo mislili da neće. Evo, ja nisam nego da je završio. Da je gotovo. Da je završio. Tako je. A je mogu sad da kažem? Može. Samo ti kažem, Emilija, ide ti težak period. Znači, mršamo, skačemo, vrištimo, a pevanje je bilo super. Meni se svidelo. Kriva druga pesma, ali prva odlična. A boja glasa njena najveća. Tako, boju ima, tu je ima snagu. Moraš se osloboditi. Nema ovo polako, ulaziš. Zašto si tako polako? To me nešto... Zbog štikle. A, da ne zapneš ko Sanja. Da, da on ja... nije dao glas, ja bi se upustila, ali sam sigurna da će on to bolje sa tobom da odradi. A što si sada pevaš. Upustila kad si osvojila mentora, ne ja stiče utisak. Da. Malo ne, je. Ja mislim da je ona više za pop nego za narodnu muziku, evo, obrazložit ću, zato što onoliko koliko sam ja naučio sedeći ovde, ona nema to. Da. Ona nema. Mislim da je pop varijanta kojom trebaš da ideš ili nešto to na ivici. Zato sam hteo da kažem da je Mili pravi. I ovdje ti kažem, Emilija, Mili je pravi mentor za tebe, sigurno. Da, eto, to je to. Poslanje. Možeš da ideš i vidimo tu drugu krugu. Mili je za svakoga pravi. Nije, nema. Hvala lepo, hvala svima. Hvala tebi, Emilija. Jedno je sigurno da si u pravim rukama. Vežbaj, radite i zanima nas taj repertoar u kom će se... Emilija pronaći i sa kojim će se predstaviti već u drugom krugu. Mi želimo da u ove sezoni dogura što dalje. Prelazimo ponovo na muziku, a vi umeđu vremenu se informišite na Grand Online-u.
Bojana Čajić nam dolazi iz Mačvanskog Prnjavora. Ima devojka 25 godina i peva noćas Kuća časti. Prva pesma koju nam donosi ova devojka. Pitanje je Cecara Žnatović. Ovde pored mene je Bojanin dečko, momak, i Bojanin drugar, kolega, vrat, svi vam svira tamo, nastupa i to. E sad, ja ne znam kad je nam dolazila iz Prnjavora, je se bojala. Pa imala je veliku tremu. Jeste uspeli nekako da je to malo suzbijete? Pa pokušavali smo. Pokušavali da jesmo. Sad ćemo. Bar ti misli. Da. Dobro. Ajde da vidimo. Sve na papiru, sve je podbučeno, srce utučeno. Jer se sad lako smesti, noćas kuća časti. Tužan si mi ti, bogatstvo, zapropalo naše carstvo. Al ćeš se sad lako smesti, noćas kuća časti. Jel ume ono to je bolje? Pa, to malo ima trebu, da. Ti prepoznaš? Pa ja znam kako zvuči uživo, da. Radili ste zajedno, nastupali to? Da, to baš dugo zajedno, da. Dužan si mi brdo para, za vremena dobra stara, al ćeš se sad lagu spesti, noćas kuća časti. Dužan si mi ti bogatstvo, zapropalo naše carstvo, al ćeš se sad lagu spesti, noć je skuća časti. Hoće ova kuća da časti, ja imam miligram časti. Eto, dade, da, miligram. Sve blokade, jedan glas. Hvala tebi. I potpisala ona za Deportivo. Da sagledamo situaciju. Da, da li je moguće da je samo Mili glasao? Tako je, izgleda, jedini ja čujem. Pa, Mili je glasao zato što je prva pesma njegova. Da. To je normalno. To je osnovni raz. Druga pesma. Ja baš ustala na ovu. Ja baš mislim da ova devojka ima takav potencijal i tako lepu boju. I sa tom snagom, ona je relativno tačna bila. Čekaj, šta kažeš? Jako sam prehlađena, sinoć sam mala i temperaturu. Ma, gledaj. Sigurno, to nije svakako. Sigurno ona do četvrtog, petog kruga. Predstavi nam se. Bilo koga dobro. Samo polako, čekajte. Bojana Čajić, da, 25 godina iz Mačvanskog Prnjavora. Dobro, samo da se razumemo. Ovo je rekao kompozitor. Šta kaže izvođač? Što se mene tiče, ja mislim da taj vibrato je prenaglašen u svakoj reči, sve vreme dok pevaš pesmu, to moraš da vežbaš, da snimaš sebe i da slušaš i da ga polako ukidaš. Jer, evo moje kolege neka kažu, znači ne možeš na svakoj reči da imaš Mila taj vibrato. Razumeš? Što kaže Mili, intonativno, džene, bolesna si. Ako si već prehlađena, bolesna, ja znam da tad, evo svi mi koji pevamo, znamo da je teško vladati vokalom, ali u svakom slučaju ja ti želim mnogo sreće za sledeći put. Lepo si se obukla, prezgodno si prelepa, ali molim te, vokal, koliko iritira, iritira od početka. Iz krajnika ide. Pa i taj vibrato, znaš, koji je. I vibrato, ali vokal A je katastrofa. Što moraš da promeniš, da otvoriš mnogo više usta. Da. Ajde da čuješ što će kaže Bosanac. Ja ne bih konkretno izvođača nešto sad kinjio, ako je bolesna, ali me zanima ova prva pjesma, ovo autobiografska, da li Cecina, da li Milijeva, kako se to okončalo? Dužan si mi mnogo para, bogatstva, ko je koga tu maznuo, kako se tu desilo? Tu ide ono noća seca časti. Ne znam, zašto ti misliš da na tvoja ta pitanja ne mislim, ja pitam sam. Treba da dobiješ odgovor.
Boske, ovde lepo kaže, da, dužan si to... mi, ne kaže dužna si mi mnogo, pa nego kaže dužan znači, si mi mnogo para. Ti tako si u problemu. Ne, ima i muška ja, razija te pa. A, tako je, izvinjavam se, samo da vidim. Dužan si mi... Brdo para. Brdo para i ovo dužan si mi ti begatstvo. Toliko si otpevala, devojčice, begatstvo. Nije begatstvo, nego bogatstvo. Moraš da lomiš a, e, i, da se, znaš... Nemoj sad da se ali, pravite, ko je kome, ko je kome dužan? Čuo ti, bre, ne čuješ ništa, nego hoćeš li dobiti spori ili neće. Odgovor, ja bi ti dao da zaslužuješ, ali nisi ti na tom nivou. Bojana Čajić, da čekaš da te pozdravi neki pevač pa da budeš sretan. Ja nisam tiši, ali u krajnjem slučaju, čekaj, sam još nešto. Ali druga pjesma, Monotonija, to je takva pjesma, tako nabrijana, tako dobro otpjevano, mislim od strane Cece, ali i ti si se tu mogla pokazati, jer je pjesma daje šansu da se, da, ali bolesna si, ne vredi, duša. To je Futina, ja mislim da je ona izbacila, je to jako teška pjesma, izbacila je odličnu energiju za to. Pa eto, pa vidiš da se slažiš, ali nisi mi dao odgovor. Pa evo ti nisi glasao, ne zaslužuješ mi. Ne, ja sam glasao. Kao pravi... E, ti po svom znanju, ona, obrazovanju... Ona da je pjevala dvije tvoje pjesme, ti bi načero i Snježu i mene i sve bi... Ne, ja nemam tu vrstu svoje te. Nemaš. Dobro, evo, pjesme potvrđuje publika. Bojana, ti si na audiciji bila odlična. Žao mi je što se ovo desilo i što si došla ovako bolesna. Piši je, Milije hoće, ajde. Da. U tekstari je. Ništa za sada, vidjet ćemo, ali u ovom trenutku ti napuštaš takmičenje. Možda budemo vraćali kandidate. Hvala ti, Bojana. Inače, zaista, evo da se pridružim Aninom mišljenju, jako lepa devojka izgleda za scenu. Ali ove sezone, rekli ste, ne. Biće prilike, nadam se, u nekoj od sledećih. Mi idemo dalje sa preslušavanjem kandidata i sa nekim divnim pesmama da čujemo tačno o kojim pesmama se radi. Dragan Đurić iz Doboja, ima valjda 26 godina, mislim. A? Valjda. Ima. Valjda. Toliko ima, sigurno. A možda i 27. Pa možda. A ti ga znaš, ali ne znaš kada je rođen? Ne znam kada je rođen. A 95-o je? Da. Znači, možda samo znam godinu, ali ne znam mjesec. Možda je januar, možda je decembar. Da, ti si mu drugar. Tako je. Dozvola za ljubav, prva pesma Dejan Matić. Je li vežba on za ovaj nastup? Da, jako i vrlo često. Pošteno bi bilo da ostanem u životu bez prava na sreću i bez prava na lepotu. Ljubio sam druge, varao sam nju pred svima, a bila je ono što se samo jednom ima. Dozvola za ljubav nek mi bude oduzeta kad sam je isterao iz mog sveta. Zbog mene jednu ženu duša boli, ne dajte da me voli. Dozvola za ljubav nek mi bude oduzeta kad sam je isterao iz mog sveta. Zbog mene jednu ženu duša boli, ne dajte više da me voli. Jedan glas Đorđe Davi za sada, za tvog drugara. Stan mladosti, stani, stani, stara pesma Zorana Kalazića. Da. To je njegov fah, on to voli ili... Mislim da da. Prođoše bez žara leta, ko da si me preskočila, sad u srcu ljubav cveta, a ti
nije bi me napustila. Prođoše bez žara leta, ko da si me preskočila. Sad u srcu ljubav cveta, a ti bi me napustila. Stani, mladosti, stani, stani, kad te trošim na te nane. Stan mladosti, stani, stani, da te trošim na te nane. Tek dolaze moji dani, tek listaju moje grane. Stan mladosti, stani, stani. Jesi zajeho, motor? O, sad ću vidjet ćemo, još je... Jesi ga ti dovezo? Da, ja sam ga dovezo. Moće vam tebi dovrati nas. Neće. Šta je ono čim se meriš, o mladosti ti jedina, nemoj da me izneveriš, služit ću te 100 godina. Šta je ono čim se meriš, o mladosti ti jedina, nemoj da me izneveriš, služit ću te 100 godina. Stan, mladosti, stani, stani, da te trošim na te nane. Stan, mladosti, stani, stani, da te trošim na te nane. Tek dolaze moji dani, tek listaju moje grane. Hvala Bože, da. Stan, mladosti, stani, stani. Da vidimo, 3, 4, 5. Evo ga, Petić. Događa se upravo u ovom trenutku, tako da sjajno. Meni ostaje samo da ti čestitam što ćeš biti ove sezone sa nama u show programu. Pevao nam je Dragan Đurić iz Doboja, Bosna i Hercegovina, 26 godina, većina stručnog žirija. 27 već. Već, dobro, znači od audicije do sada slavilo se. I kao što rekoh, većina stručnog žirija kaže da. Hvala. Pa ćeš uskoro imati i ti priliku da kažeš koju. Pa odmah kaži koju. Mislim, koga biraš? Možeš odmah da doneseš odluku. Veoma je teško izabrati mentora među ovim velikanima. Ali, evo, ja ću izabrati gospođu Cecu Ražnatović, ako se ona slaže sa mnom. Jer moja majka također je Ceca, pa... Zbog majke, znači. Pa izvod vas, sami, hvala. Ne, odličan si, meni se jako sviđaš i baš sam ona koji brinula da li ima 5 glasova. Marija, neka glasa Bosanac. Jeste. Sviđaš mi se, dobrodošao u moj tim. Hvala. Čestitamo i zaista smo stekli utisak da je Ceca uživala tokom interpretacije, posebno ove druge pesme. I pozdravi mamu. Sve se poklopilo. I pozdravi Doboj, čoveče. Hoću. Očekujem vas u Doboju. Doboj je jedan divan grad u kome žive divni ljudi, čoveče. Tako je, tako je. Lepo. To je to, nam ostaje da čestitamo, jedino ako neko još želi da da neki savjet. To je to, dovoljno, nema potrebe. To u ovom trenutku nije ni neophodno, tako da vežbaćeš, radit ćeš. Budi dobar đak, obećaj. Obećam. Dobro, to će nam Ceca preneti iz prve ruke, a ti do tada samo čekaj poziv. Cetin poziv, zamisli kako to dobro zvuči. Da, da, da. Hvala vam puno. Da, ovdje se sve sjajno odigralo, slobodan si i slobodno možeš i da kažeš narednom kandidatu da ga čekamo, prema tome, izvoli. E, na sceni je Angela Koturović, koja nam dolazi iz Trumice, iz Makedonije. Devojka ima 22 godine. Prvi put je na sceni Zvezda Granda, ili kako kažu, prv pat u Makedoniji. Pored mene je Angelin suprug i sin je tu. Da, no. Zaključaj vrata i sjedi kad si tu. Rođeni Kaliopi. Ne idi noćas jer nisam baš pri snu. Malo je mjesta, ali ipak ostani rođeni. Ni bok, ni vino, ne mogu baš sve. Uvek će biti onako kako je. Nekom će suze, a nekom biseri. Vjeruj mi,
rođeni. Da, rođena! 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 Uba to htela sam ljedeti. Bravo! Uba to krila mi u zemlji. Uba to mogla sam još mama ima 4 glasa. 4 glasa. Ma, ne, mama ima 6 glasova. Doći ćeš nam ponovo. Doći ćeš nam ponovo. Lutko. E, sad je brža pesma 1003. Tamara Todeska, mili. E, ajmo. Ajmo. Ta. Biće dobro, Lutko. Neće. Neće ništa ružno da je kažu, mili. Pa nije strašno, vidi gore, vidi ja. Ti si za mene poklon s neba, sve ono što mi treba, kažeš da si samo moj. Al' osjećam da kriješ od mog sunca, svoju tamnu stranu srca, na kojoj važi samo broj. Osam glasova ima. Bravo. Isplatite se plaćanje. Bravo. Devojka koja dolazi iz Makedonije, kao što rekoh, iz Trumice, dobrodošla Angela Koturović. Da. 22 godine, prvi put ovde. Prvi put. Prvi ali mi odmah idemo u backstage, Sanja, ajmo. Izvinjam se. Šta je bilo, mislim? Jesi, ja plaćaš od sreće što je mama dobila 8 glasova. Vidi kakvu tercu ima, bravo, lutka moja. 8 glasova. Da, je li tata da. Plače? Pa ne, ne. Mala i tata zasuzio. Malo sreće. Bojo, njega još i mogu da držim ako počne da plače, ali vas teško. Može, jasno, nećeš. Da. Ali znaš šta sam primetio, Vojo? Baš sam gledao ovaj snimak. Nećem ovde. Ti, izvini. Jel me čuješ ili me ne čuješ? Sad, moram mi pojačati zvučnik, Bobeni, da. Kaži. Pojačajte tamo zvučnik, da. Molim vas. Da. Naredba odavde. Da. Ali neverovatna stvar, Angela, kad si pevala Bato, i sad kad je došlo ono gore, on je onako slušao, a kad si vrisnula, o, Bato, on, kako vrisneš gore, on, ti si ga poplašila, mama ga uplašila. Da, ali dobar je. Koliko ima godina? Mislim, meseci. Ja, ima 18 godina ima. Koliko ima? 10 meseca. 10 meseci. Mali. 18 godina. Ne, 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 ne,
da postaneš deda. Čekaj, ćemo da ostavite majku sa scene. Pa moram Voju malo da ga razumeš. Dete hoće Kevu, daj neka majka bira. Nemojte da mučite potomka. Isto je ovako moj Andrej Zlatko kad sam ja prekini više u gazu. A zamisli kad odraste pa kad bude video ovaj snimak. Pa to je nevidno. Angela, spava. Ajde, biraj brzo, biraj brzo. Brzo, biraj da ovo dete. Naravno, Mariju, nećeš, dobro idem. Ma ne, nismo ni sumnjali. Dobrodošla. Bravo, dobra si bila, ima potencijala, ima svega. U nekim osnovnim trenucima si klizala, u nekim glavnim si bila dobra. Radit ćemo, hvala na pažnji, srećan put. Doviđenja. Bravo. Ćao. Svaka čast. Eto, tata će da čuva bebu dok vas dve budete vežbale. Samo tako ili nikako drugačije. Sjajno. Evo i drugačija slika iz backstage-a da vidimo ko će sad tamo da se zameni dok mi vidimo i ovde ko će se pojaviti. Miloš Bubanja iz Herceg Novog nam dolazi, iz Crne Gore, ima 27 godina. U tebe sam zaljubljen, prva pesma Rođera Ičević. Momka koji nam dolazi sa juga Crne Gore iz Herceg Novog. Reći ću ti, neću kriti, u tebe sam zaljubljen. Čini mi se život ceo, čekao sam na tebe. Preko moga pustog srca šibali su vetrovi, sve dok tebe živeo bez ljubavi. Ja ni ruku nisam imao, pored svake ja bih sidro digao. Ne može leta jedra da mi pokrene, pored tebe pustio sam korene. Za sada nema ni panika, nema ni glasova za Miloša Bubanju iz Herceg Novog. Menjamo ritam, menjamo žanr. Od Rođera Ičevića do Tome Zdravkovića. Kafana je moja sudbina. Druga pesma koja možda možda donese. Da li si mi verovala, ženo jedina? Da li si mi verovala, da li si praštala? Kad sam tebi dolazio mrtav umoran, da li si mi verovala da sam bio sam, da sam bio sam. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Ženo jedina. Oba! Oni igraju, džuskaju, mislim, ono, bar za stolom, ali nema glasova. Dobro, levo, desno, viki ko brisačima, prstima. Ka
Fana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Dobro, da, kaže Bosanac. Uživali smo u zlepe kaže pesme. Marija, da. I da vidimo šta je žiri rekao. Kaže, Mili, da. Ne, nije. Nije top. Bili su neki panici. Oni su se pre... Ne, sad ćemo objasniti. Čekaj, Sanja. Dobro, dobro. Ovo je vrlo bitno da kažemo. Molim vas samo. U jednom trenutku je bilo 5 panik tastera. Četiri. Četiri. Jer je Ceca, Ceca je povukla. Ja dala. Ti si dala pa si povukla. Ne, ne. Ceca ga nije pritisnula, nije ga upalila. Ali ga je stavila napred. Ne, nisam ja uopšte. Pa šta si radila s tim? Dala, pa se pokajala. Nisam bre, igrala se samo. Nisam ja uključila. Ceco, nismo mi kupili te sisice da se ti igraš, nego da to ozbiljno to ili stisneš ili ne stisneš. Pa mora da se igra. A ti povećaj dioptriju. Pa šta da nisam uključila panik. Smatram da dete nije za panik. A šta si radila s tim panikom? Igrala se, jesam ti rekla. Se igrala. Žongrilala. Došla je. Žongrilala. Žongrilala. I onda ga je povukla. Žongrilala. Nemoj da mi žongliraš. Nemoj da mi žongliraš. Žongrilala. A ovo što ste dali da... Da čujem. Izvolite. Pa, izvoli. Kraj bio dobro. Izvoli, Maro, što si dala da... Pa mene je ovaj dečko zabavio u ovoj drugoj pesmi. Jesam ja plesala, jesam. Ja sam udala panik zato što prvu pesmu nije pevao dobro. A drugu i, još gore. E, iako već niko neće da podrži 4 panik tastera, onda lepo na kraju dečko nek se vrati kući sa 2-3 ozbiljna glasa. I to je to. Tako je. Pa nije zlas, 3. 3, rekla sam 3. Da se vrati u Herceg Novu. Čim Herceg Novi, samo da kažemo odakle momak dolazi. Miloš Bubek. Čim Mili vidi da je Bosanac stisnuo taster, odmah i on stisnuo. Odmah je, pa ne da ga... Vratit ćeš se sa 3 ozbiljna glasa, a sve vreme su te traumirali uz 3 ozbiljna panika. Nisi mogao ni da završiš pesmu. Pa da se publika odpisala, ja mislim da bi potpuno rezultat bio drugačiji. Jeste. Neko podrža ovog momka večeras, to je zaista sve bila... Sve su pravo, ja nevjerojatno, kako pogađaju se. Pevao nam je Miloš Bubanja, momak ima 27 godina, dolazi iz Herceg Novog, Crna Gora. Tako je. E, ovaj momak je za deset si. Kad si izdržao panik tastere, a ovi se svi maze kao pomažu ti, a u stvari gledaju samo da zbrišeš što prije. E, onda dobiješ za borbu koju si imao. Ja u humani Bosanac naježila. I pozdravi mi Herceg Novi. Pozdravi mi Herceg Novi. Tako se glasa za Herceg Novi kao nas, 3 glasa. To je posao. Kad vide da niko drugi nije dao panik, ajde bolje da glasam. Kao da si dobio osim. Budemo dobri. Možeš da odeš puno. Srce. Kao da si u finale ušao, tako veruj mi. Koliko ste sam stvari? Da se utakmica igra svih 90 minuta, on je to poslušao. Prazne priče, Miloše. Dobro, ajde da kažemo, vidi Miloše, vidi Bubanja. Prva pesma je bila onako, druga ne valja ništa i to je to. Prema tome, ispadaš ovog trenutka. Otvaraj usta kad ajde, pevaš. Ne pevaj kroz da. Zube. Otvaraj da. Usta. Viš kako Ana uvek otvori usta. Hvala puno. Hvala tebi na učešću. Pozdrav za Herceg Novi. Hvala i vama. Uživa i mi zaista želimo da uživamo u nastavku. Znamo koliko to zavisi od kvaliteta kandidata i nekako priželjkujemo da zaista ovaj budu sjajni i da se ovde dogode osmice. Evo je iz Beča, u Austriji. Devojka koja ima 23 godine zove se Martina Jozinović. Ona studira nutricionizam. Tako je. Šta smeš da jedeš i šta ne smeš? Tako, od čega se debljaš, od čega mršaviš i tako. Lepo, zanimljivo. A voli da peva? Da. Ti si momak. Tako je. Živiš i ti u Beču? Živim ja u Beču. Kao moja mati. Ti nikad nećeš biti kao moja mati. Što je bila od
srcu mom kraljica sluškinja sve a nikada po svom. Ti nikad nećeš znati ljubav da ti slome, ne vjeruješ nikome. Bravo! E, verujem dečku, ali ima 6 glasova tvoja Martina. Dobro. Divno, nismo smeli. To je druga pesma. Jovana Nikolić i Marija Šerifović. Da. Ona je ta što kući ide kad kažeš joj tako. Ona je ta pred svima slepo se napravila, ko ona je ta što ti sve zaboravlja. Ona je ta dok ja ti košulje perem od greha. Ona je ta da pusti suze kad nestane smeha. Ceca, Ana Bekuta i Dragan Stojković, osmica! Bravo. Ovde su zaista reči suvišne. Da, i ovo je retka situacija koja se dešava u našem takmičenju. Izvoli, dajemo ti još vremena. Predstavi se, pevaj, radi što želiš. Zovem se Martina Jozinović, dolazim iz Beča, ali inače sam iz Kaknja, rođena i odrasla sam u Bosni. Martina, niti mršavije žene izgledaš toliko nežno i krhko, a iz tebe izlazi agonija. Svaka čast. Svaka čast. Bravo, bravo. Moram da kažem da je Martina je bila najbolja u Sarajevu na audiciji, to je sigurno. U jednom trenutku si samo na početku tamo zavalila neki falš, bosanac već spremio. Molim, nešto nije melodijski bilo dobro, ali da mi vidimo... Verovatno tvog dečka, pretpostavljam. Tako je. Ajde, idemo backstage. Dobar dan. Dobro večer. Dobro večer. Jel imate tremu? Pa onako, nije mi baš svejedno, ali dobro je, nije loše. Koliko ste zajedno već? Godinu i pol dana. Hoće biti svadbe? Hoće, bit ćete svi pozvani.
Ozbiljno. Da, sve vas zovemo. A nas ima dosta? Ima dosta. Biće velika svadba. Čekaj, sine, ti živiš u Beču? Da, živim. A zato je ona iskaklja prešla kod tebe u Beču? Sve za ljubav. Sve za ljubav, bravo. Tako je. Tako se priča za svoju devojku, to je. Bravo. Ko zna, ako dogura daleko, možda u toku takmičenja bude i neka prosidba. Ne znamo, vidjet ćemo. Ali u svakom slučaju... Martina, imaš 8 glasova. Znači, Rastović. Svih... Ostavila si sjajan stisak, tako da znači, možeš da. Zaista da budeš opuštena na srećina. Vidjelo se, nisi se nasmejala uopšte, u obe pesme. A greška, ogromna greška u buduće, osmeh koristi što više. Pa dobro, to će mentor verovatno reći, budući. Ali pre nego što ona izabere, ali po jednu rečenicu, treba da kada neko dobije 8 glasova, redi da nešto ovo prekažemo. Evo ja da kažemo, bre, razbila cura. Pa ovako se peva, formiran pevač. Šta da kažemo? Svi smo ustali, aplaudirali. Stvarno smo uživali u tvojoj interpretaciji. Dobro. Tako se peva. Ajde, Jozinović, Martina, bira koga? Nismo svi ustali. Mario Šarifović. Nismo ni izmislili nešto. Ali pitanje da hoće Marija, čekaj da vidimo. Jok ne je, već odreagovala. Mi smo to pročitali. Naravno vidiš da samo trlja ruke. Martina, ovo ti je pravi kandidat. Ovo je jedan lep dan, prelep dan za porodicu Šerifović i Jozinović. Srećno nam bilo. Slažem se. Idemo dalje, hrabro i jako. Slavimo kasno. Bravo. Tako je, Martina, vidi, ideš u skrofne fenomenalno. Fenomenalno, bravo, svaka čast. Ajde, živjela. Bravo. Mislim da će ona više uticati na Mariju, jer mi se čini da je nutricionista. Tako da, to je to onda. Perfect match. Ako ste vas dve srećne, mi još srećniji. Prema tome idemo dalje sa muzikom. Upamtit ćemo svakako ovu epizodu. Na sceni je Dinko Kradiče, koji ne dolazi iz Županje, ima 26 godina. Prvi put je u Zvezdama Granda, nikome ni reč, Dženalan Čarević, prva pesma. Ovde je Dinkova devojka i rođak je dve, dobrodošle. Pozdrav se našli. Koliko želim te, toliko nemam te. I svaki korak s njom, kad tebi vrati me, nikome ni reč. Kad potonem u bok, da voleo sam te, a nisam bio tvoj. Nikome ni reč, kad potonem u bok, da voleo sam te, a nisam bio tvoj. I šta nam ostaje od ove ljubavi, kad ono najlepše nismo doživeli. Nikome ni reč, kad potonem u bok, da voleo sam te, a nisam bio tvoj. Nikome ni reč, kad potonem u bok, da voleo sam te, a nisam bio tvoj. Da izdržim živim ovu noć, ne bi mi osvanulo. Bez tebe osvanulo. Nikome ni reč, kad potonem u bol, da voleo sam te, a nisam bio tvoj. Nikome kad znaš da nisam bio jak, samo laku noć želi mi za kraj. Tri glasa posle prve pesme, Đorđe, Ceca i Jana su dali potvrdu za njegovo pevanje. Kreće devojka da cupka u mestu. Ne zbog toga što čeka 8 godina na brak, nego, mislim, zabavlja se. Dobro.
Oprosti moje mladosti. Ja sam da će tako biti mnogo lakše da me zavoliš. Ako prema tebi budem grub i srce sakrijem, ako flertujem za stolom cele noći s tvojom najboljom drugaricom. Četvrti glas, Snežana Đurišić. Ako izlazim bez tebe s društvom da se napijem, oprosti mojoj mladosti Barton, što nikada ti nisam priznao koliko te volim. Ponekad se bojim da ću ostariti mlad. Oprosti mojoj mladosti Barton, što zovem te pa čutim uporno. I kad sakrijem broj, ti znaš da sam ja živote moj. Ajmo kaže ovde, ajmo kaže ovde rođaka. Navija, na granici je, tu blizu, fali mu još malo do petog glasa, to znači prolaz u drugi krug. Oprosti mojoj mladosti Barton, što nikada ti nisam priznao koliko te volim. Ponekad se bojim da ću ostariti mlad. Oprosti mojoj mladosti Barton, što zovem te pa čutim uporno. I kad sakrijem broj, ti znaš da sam ja živote moj. I kad sakrijem broj, ti znaš da sam ja živote moj. Da vidimo 1, 2, 3, 4, da li fali? Svetli, svetli, da vidimo, a da li dovoljno da li, svetli? Da li, da li, evo ga pet, evo pet, evo, evo radosti! Da, svetli, tamam pet glasova za ovog momka. Ko nam je pevao, izvoli. Dinko Kraljiček, dolazim iz Županje, iz Hrvatske. To, hvala za ovu informaciju, hvala novim pesmama i moći ćeš da biraš, samo sačekaj da ti damo znak. Idemo odmah u backstage, naravno, tamo je veselje, da. Veliko. Jeste, veselje je bilo ovde, sjajno, veliko. Pored mene se nalazi Dinkova devojka i dve rođake. Dinkova devojka se nada da će on proći što dalje i da će na kraju biti i svadba, jer 8 godina su u vezi, a on se je ne ženi i sad je ovo šansa da... Čekaj, Vojo, polako, samo polako, polako. Mali. Da li je, Dinko, istina da si 8 godina u vezi sa ovom devojkom? Jeste, to ne mogu da osporim. Pa koliko treba da budeš 18 godina da je zaposliš? Pa barem 10, da okružimo, jel, okruglo. Da budeš siguran, a? Pa dok prođem ovaj krug, onda ću ženit. Prošao si. Pa prošao si. Znači moram. Pa čekaj, pa prošao si ovaj krug prema tome... Nek sam sad u problemima. Da. Dinko, ti si u problemu zato što si 8 godina u vezi i igraš se sa nečim što ti je 100% u ruci. Nemoj da, za malo da ispadnem glup kao ti. 8 godina je mnogo, reaguj na vreme, majstore, ptica odleti i onda glavom u ragastav ćeš da udaraš. A vidi kako je lepa devojka, pomeri. Veruj mi, Dinko, nemoj da čekaš ništa. Dinko, sad ti je pravi momenac. Lako je vama, ja kad izađem... Gledaj, dok se emituje, to ti je januar i eto te. Da, Dinko je u jednom drugom da, problemu. Dobro, za dan zaljubljeni svadbe. Jer je ono svoje 18. Happy New Year! Jeste, pa da. Dobro, vi sad pričate njemu, a šta dama kaže na to? Šalimo se malo. E, da. Pa, po daminim očima vidim da je njoj više... Izvini, kako ti je... Kufer čekanja, kako se zoveš, kako ti je ime? Magdalena. Kako? Magdalena. Magdalena. Dobro, pa šta je problem da 8 godina se zabavljate i da nikako da stanete pred matičara? Pa ne znam, ali u meni ili u njemu. Šta kaže? Pa ne, da je po njoj, to bi već bilo sređeno. A ti tako? Uzmi bre sad tu konce u svoje ruke. Tako je. I sad, prošao je drugi krug, sad... Evo, ne, ima prošao je prvi krug. A, prvi krug je prošao. Evo, imaš 5 mogućnosti. Tu ti je Đole, tu je Ceca, tu je Ana, tu je Snežana i tu je Mili. Biraš koga? Ako mogu da biram, Mili. Bravo. Mili. Ali da se oženiš. Do kraja, znači, da imamo prosidu. Može. Da vidimo. Dobro, Milija, super. Vidio. Znači, radit ćete, da rekući ti. Ali to inače je bila tvoja želja? Jeste. Pa to je moj Slavonac. Bravo. Da, Slavonac, ajde, doviđenja. Kad uradite srećno. Ono što ste želeli. Onda tako. Nam srce puno. Hvala mnogo. Pozdrav za devojku i ekipu.
prijavit ćeš nam da li se nešto promenilo do narednog kruga, a mi dalje raspoređujemo naše kvalitete baš onako kako oni to žele. To bi bila idealna kombinacija. Daniel Trenčovski, ima 28 godina, dolazi nam iz mesta Bondi. Lašeš zlato, lašeš dušo, lašeš veštice. Ne lažem ništa, tako zove pesma, Bijelo dugme, prva pesma. Lašeš tvojim slatkim jezikom, kurve svetice. Dve drugarice navijaju za njega. Medeno sve mednije govno, ko što niko nikog lagao nije. Postoji milion načina da te ostavi, merci, Daniel, može da se kaže, tako? Merci beaucoup. Da si na drugom kraju sveta, da voziš neka kola lepa, da si pravi. Ovo je grupa Galija. O, da si pravi. Da ručaš negde dole u Kini, a zube čačkaš u Karolini. Na Bahamima da imaš vilu, od mnogo žena da dobiješ kilu, da si prvi, o, da si prvi, da si prvi, o, da si prvi. Ma digni ruku, digni ovate, digni ruke od svega, nemaš kartu ni do Prištine. Ma digni ruku, digni ovate, digni ruke od svega, nemaš kartu ni do Prištine. Pokušavaju Viki i Ceca da ubede Đorđa da vrati. One mu kažu da možda nešto od njega može se napravi. Verujem zato što je rock and roll. A on je dao s oproštenjem ovo malo belo, mislim kako je što zovu, panik. I sad on brani stav da neće njega. A one ga ubeđuju, dve kume ga napale s leve i desne strane. Da, dva, da, Viki, Ceca, četiri, Marija, četiri glasa, fali jedan glas, četiri, pet, ipak pet,
hvala da se zahvališ Snežani na ovom petom glasu. S obzirom na to da momak nam dolazi iz daleke Francuske, jel tako? Da ne bude da si... Tako je, iz Pariza. Iz Pariza. Daniel Trenčovski, 28 godina. Daniel, šta znači ovo Bondi Île de France, Paris? Dobro, Paris u redu, ali Bondi Île de France, zašto? To je predgrađe Pariza, 8 km iz Pariza. A inače si odakle rodom? Makedonije. Koje mesto? Berovo. Koje? Budinarci. Berovo. A, Berovo, grad Berovo. Dobro. Budinarci. Dobro, ko ti je ovde u podršci u backstage-u? U podršci su moje dve drugarice. Ajde, vidimo te dve drugarice, da. Ej. One su iz Beograda i navijaju za njega. Aha, iz Beograda. Jeste. Čudno. Pa kako se, ti si iz Makedonije, živiš u Francuskoj, a drugarica iz Beograda. Preko Instagrama su se upoznali. Nije tako. Nego. Kako je bilo? Ajde, čuj. Moja porodica živi u Parizu, pa se odatle i znamo već 3-4 godine, a upoznala sam Daniela sa ovaj mojom drugaricom Ladanom i tako. A ti zato dobro govoriš tako francuski? Kad pa nisam mogla pričali. Da se setim baš reći tako da pravi ću se da nisam. Ja te pitan na kako se, Eva, digni ruku na francuskom. U ovom trenutku ne znam ništa. Blokirali. Dobro. Evo, Đole će da pozdravi malo na francuskom, naravno. Pa oni, jesi vidio kako su ga ceca, jesi vidio kako su ga ceca i Viki ubeđivali da daju glas, ali on bio tvrda srca, nije hteo. Da, da, skloni panik. Voja, Voja je tu za francuski verziraniji, veruj mi na reč. Dobro, Voja dobro. Je tu da. Ovaj ovde imamo doktorirao. Interesantnu stvar. Znači, imamo... imamo sve pet da i jedan panik. Što? Ja ću da krenem od ovog panika, pošto je to Đole dao. A nekako je dosta pozvan da kaže u ovom repertuaru, pa izvoli, Đole, nećeš dugo, nadam se, bit ćeš na televiziji. Neću. Uštinuto, tanko, zgrčeno, ogroman problem sa frazom, ogroman problem sa disanjem, nemaš glas za prvu pesmu nikako, u drugoj pesmi su se pokazale sve falinke dugih tonova koje treba da postoje u pop i rock muzici. Što se mene tiče, ti ovaj repertoar ne možeš da pevaš. A reći ću sad i kolegama, naravno iz najbolje namere, Miona Laura, koja je isto iz Pariza, koja je pevala prošle godine Narodnjake. Pevala je sa mnom. Da, ona je, recimo za tebe, nemoj da se ljutiš, ozbiljan doktor u pevanju, međutim, njoj su mnoge stvari zamerali, koje su mnogo manji problem nego što su tebi. Dobro, ja jednostavno... Đole, hvala. Samo mi kaži, biću Daniel, na televiziji, dobro, izvini. Dobro, da, bit ćeš. Da, dobro. Hvala. Kaži mi, Daniel, se ti baviš ovim poslom? Čim pevaš? Da, naravno. Da. Ti i Laura pevate zajedno negde. Pevali smo zajedno, međutim sad je ona ovde u Beogradu. Pa i Laura je nova pevačica grupe Hurricane. Tako je. Jel da? Ozbiljno? Da, žena koja ovde nije uspela da... Ovaj... Kaži hurikane da te ceo Huricane, svet razume. Huricane, izvijeni, da. Dobro, dobro, ali ovo što ti je Đole rekao, to je njegovo mišljenje, ali ti imaš pet glasova, ti si prošao. Tako da si prošao, da. Priča šta hoće. Ali među ti... tih pet glasova vidimo jedno tamo, da, koje se ne pali tako često od Dragana. Da. Dobro, nema veze, da čujem šta će Daniel, koga ćeš da izabereš? Bosanca, naravno. Ja bih izbrao Bosanca. Tako je. Pa bravo. Čekaj. Pre nego što bilo šta kažeš, interesuje me zašto si, zašto biraš Bosanca? Imam veliki problem sa dikcijom. Ja sam Makedonac. Dobro. I mi smatram da on bi mi najviše pomogao što se tiče dikcije, što se tiče pevanja. Čisti bosanski, da. Dobro, dobro. Boski, izvoli. Pa dobre razloge naveo. Pa naravno, jesu, naravno. Adekvatno. Da ja znam. A drugo, on čovjek on zna da Bosanac uvek kad izađe Makedonije kaže pozdravljam moju Makedoniju, Makedonci ovako su moji veliki. Ovako se peva u Makedoniji. Ja pozdravljam moju Francusku, bre. Šta kako Makedonija? Petu republiku. Šta ti je jedini grad na koga gdje bi živio iza Beograda, to je Pariz. Je Lille. Pariz, izvini, to je... Momče, pjevaš ti još neke druge pjesme ili nešto, sve. Neki repertoar? Jel može na riječ ili da te sad testiramo odmah? Kako želite. Znaš šta, ja imam puno kandidata i... Pa uzeš te govorim. A bravo, bravo! A
ali verujte, ja znam, evo, verujte mi. Samo da završi. Boški, izvini samo da kažem ovo. Ja znam da gledaoci jedva čekaju drugi krug da se pojaviš i da vidimo šta je to Boske uradio, ali veruj mi, Boske, to će biti gledanost. Ne, to će biti gledanost. Da bude, mi smo se dogovorili, dikcija i to ćemo ispraviti. Pa jedno po jedno. I disanje, i disanje. To ćemo ti naći neku dobru curu Beograđanku da se izdišeš kako treba i sve će biti u riječi. Eto, toliko. Imaš još nešto da dodaš? Imam. Malo sira. Čekaj, tiho. Imam. Hoćeš ti dolaziti u Beograd ili ja da dolazim u Pariz? Dogovorit ćemo se. E, dobro. Ma bravo za pitanje. Dakle, ja bi ga isto pitan. Samo mi kaži kako se tačno kaže. Trenkovski ili Trenčovski? Trenčovski. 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 Srećan put za Hvala Pariz. Vam. Ćao. Ako ne ostaješ u Beogradu zbog ovih trgarica. Hvala. Srećan put gde god da ide. Možda i do Konjica svrati, a i to ćemo videti u narednim krugovima. Za sada tako je kako je, a divno zaista. Mislim da bolje od ovoga nije moglo biti. Ona ima 17 godina, dolazi nam iz Bijeljine, zove se Monika Stanišić, prvi put je u Zvezdama Granda. Lepo izgleda, zadovoljan je tu i majka, i sestra, i momak. Tako je. E, da vidimo šta je spremila. Prva pesma, tužna pesma. Neverne bebe su u pitanju. Da vidimo kako to zvuči i kako ova devojka koja ide u srednju muzičku školu, treći razred je, ima prava na svoji 15 minuta slave, kao što smo rekli. Kako to zvuči? Kome je veća trema? Da, mama, da. Njoj. Mama, meni najviše. Sestri? Da. Ne pitajte. Reč jedna igra, bol gospodski sjaj. Kazila bi duboko reku, samo da nađem zvezdu neku koja na tebe podseća. Ovo je okej. Zid između nas, noć pruža mi bi da ti zovem ime, plakala bih, al nemam s kime, umrla bih i dosta s time, znaj, ipak znaj da tužna pesma na sto načina svetom putuje, stara slika našeg vremena još uvek tuguje, a kišna jutra opet počinju otkad sam otišla. Nema glasova za sada, nema ni panika. Pata karte. Čuli su joj prve pesmi, sad nešto malo drugačije, ipak ritam. Tijana Dapčević je u pitanju, pesma Negativ. Da iz negativa odemo u pozitiv. I da pokušamo da ubedimo malo žiri. Svaki put kada ostaneš sam, siguran da tu sam ja u vazduhu, u stvarima, u senkama koje donose dan. Svaki put kada misliš na nju, deo srca moj se slomi kao
sad su ovaj... Da, sad šta da radi, ona vidi da je Bosanac dao panik. Đorđe dao da. Ja sam kao ti, ti si kao ja. Mili Đorđe, mili Đorđe, Miligrad Đorđe. Hvala. Kako ovde stoje stvari? Dva glasa i bila su tri panika, ako se nisu promenila. Da, tri panika i dva meni da. Meni ovde ništa nije. Za Moniku Stanišić, Bosna i Hercegovina, Bijeljina, 17 godina. Hvala. Da, podeljena mišljenja, ali ono što je sigurno jeste da nije dovoljno dobro da ostaneš sa nama i u drugom krugu. Ništi za ispadanje nikako. Čekaj, samo Monika, imaš jednu prijateljicu, ili ko ti je to koja umire u backstage-u? Evo da je vidimo, evo je... Nije prijateljica, sestra. Sestra, da, ona je stiskala ruke, ona je navijala, pokušavala nekako, ali nešto nije išlo, ne znam, evo, dva glasa. Ali evo, Đole će nešto da kaže. Đole, izvoli. Kaže, meni neke stvari nisu jasne. Ti si vrlo tačna, intonativno u odnosu na prethodnog kandidata. Vrlo glas tvoj korespondira sa zadatom temom u odnosu na prethodnog kandidata. Valjda, zašto nisi iz Pariza? Pa je to problem kao. Ajde, ne, ostaje prethodno kandidata. Ne, čekaj, ja pričam, pa posle ćeš ti da pričaš. Samo posle ću ja da pričam. Čuti, pa me pusti da ja završim. Ovo je moja materija. Tako je. Ti imaš dva problema. Čekaj, bre, Bosanac. Stani, bre, sviraj harmoniku, pusti me da ja pričam ovo. Ajde, bre, idi pevaj, nauči da pevaš. Ajde, nauči da pevaš, prvo pa pričaj. Ti samo imaš problem. Što sve vezuješ, jer imaš samo 17 godina, sve vezuješ, nigde ne uzimaš vazduh. Kao riba peš. To je nemoguće i to te kolje i u dinamici, to te kolje i intonativno u nekim stvarima, krajeve nikad ne izdržiš do kraja. Ti si za posao lutka, a sad to ljudi koji ovo ne mogu da prepoznaju... Evo recimo, Viki će da obrazloži panik taster. Izvoli, Viki. Hvala puno. Ja, Đorđe, tebe ponekad stvarno uopšte ne razumeš. Ne znam... Nisi jedina. Pa nisam, brate, ceo svet te ne razume, ne samo ja da nisam jedina. Ja kad čutim, ljudi me pogrešno čuju, a kad pričam, onda slušaju nešto potpuno drugo. Evo, Đole, u tvoju korist, ja bih prepustio ovu devojku nekog kandidata pre nje. Tako je, ne, to je filozofija, Dostojevski je to davno napisao, ti to nisi čitao. Jao, ne, Mili. Mili je prepoznao istu priču, jer korespondira sa tom tematikom na neki način. Ja zaista ne mogu da razumem da je onaj dečko... A Mili je dao glas, nemoj. Pa zato i kažem, on prepoznaje istu priču. Ali ne mogu da shvatim da je onaj kandidat dobio 5 glasova, a da je ova devojka na pravdi Boga dobila 2, onaj za njega ozbiljan vokal. A vi kako hoćete? Devojka je talentovana, mlada, slatka, ali duša moja, imaš 17 godina. Ja za ovaj vid takmičenja, za ovo što se ovde radi, što se ovde traži, hvaliti, odnosno nedostajati još dobro, izabrala je neka pogrešne godina, pesme, izabrala je, si pogrešne pesme, malo ti fali iskustvo, ti ćeš se vratiti ovde kao i mnogi koji su bili u prethodnim sezonama, pa nisu bili najsjajniji, a sada pokidaju. Znači, ti ćeš jednog dana kidati ovu scenu i to stoji. Ali sada sve je to tanušno, nežno, blago i mlako. A onaj kandidat koji, o kome već Đorđe priča, je bio mnogo stabilniji, čvršći. Mislim, sad ne poredimo mi vas dvoje ovde. Vi niste u duelu da bismo mi vas poredili. Tebi hvali još malo vremena i ti ćeš biti fenomenalna. Ali sad je to, po mom mišljenju, još bilo nedovoljno. Hvala. Evo, oće Boske. Pa... Porediti uopšte, baviti se poređenjem ko je šta, kako. A da ne ispadne pred gledaocima da se dogovaramo je vrlo teško. To je jedna zla namera i to je ulivanje jedne loše pozitivne energije tebi koja ne postoji. Ti si mlada, ti bukvalno sve, od svega što imaš, imaš... To je činjenica stas, ali nije stas je dođe na treće mesto.
prvo glas, pa oblikovanje glasa, pa dođe i stas. Za nekoga, kao što možda Đorđe, za njega i to znači puno, on to prepoznaje, a vidiš, prvo treba slušati pa gledati. Boske, šta lupaš, majke šta ti? Šta sad hoću da kažem? Ko je Stas? Da li sam ja Stas yes, uopšte? Yes, yes, ma ne lupetaj, yes, čoveče. Onda nemoj, Đorđe, nismo mi na ti da bi tako razgovarao. Ja ti imaš da se najedeš još muzičkog hleba, i mada ja si u poslim godinama. Ja pričam o devojci koja je pevač Stas, joj pomenuo nisam. Ne, jes, jes, jes. Rekao sam, vezivanje fraza, pa ne zna gde da udahne. Jes, ko je Stas pominjao? I šta je na kraju ostalo od svega što je valjalo kod nje, šta si rekao? Šta ajde, sam ja dovrši priču. Ajde ti kaži šta rekao sam rekao. Rekao sam ti da je Stas i da to mnogi ne prepoznaju, a ti i Mili koji iz tog posla poznajete i možda Saša ja, Popović, njemu nisam smeo to da kažeš. Sad si se zakopao u svoje klupko. Nisam, Stas, nisam. Pomenuo nisam. Ma ajde, izgled, devojka ne mora sam Stas. Ja rekao nešto o tvom izgledu. Yes, ili yes. O tvom pevanju. Prema evo tebe tome, pitam. E sad, o pevanju da završim. Tvoje neiskustvo, to što Đorđe ne prepoznaje, tvoje neobrađenost tvojih vokala, ne samo jednog, u srednjoj, u visokoj lagi, sve to doprinosi jednom lošem utisku i, kao što neko reče, mlakom pevanju, neubedljivom pevanju i nešto što možda ima potencijala, ali u svakom slučaju za neko kasnije vrijeme, za neki kad. A inače, ovo nije dečije obdanište i neko ko nije bio u dečijem obdaništu možda ili je okasnio ili bi volio, to će drugi put da se radi. Hvala lepo. A nije ni klinika Švarcvald. Ja bih pojasnio, ja sam glasao za Stas. Eto, fino, bravo, Mili. Iskreno, kolega, pa fantastičan zvan. Lepa energija. Po meni devojka nije tako uopšte loše pevala i vrlo tako lepa je i slatka. I mislim, ali ne pitaš se ti, Popović. Dobro, ja kažem eto, samo vidiš, kao neutralno. Eto vidiš, i to je nešto. Vidi, Bosanac, ja sam uvijek na tvojoj strani. Uvijek znam. Da, ali ovog puta nisam. Pa nije to tvoj problem i greh. Problem je što ti ne pitaš, nego ovi koji se pitaju, a ne znam. 17 godina imaš, jel da? Da. Se namreš, još nisi puno. I uplašila se, dobro, jedno se da kretala koliko je biće trema. Biće to sledeće godine mnogo bolje. Ajde. Hvala vam puno. Bravo, prijatelj. Makar si čula detaljno šta misla i to će ti mnogo značiti. Nemoj da te to poremeti. Hvala ti još jednom. Da, manje iskusni, više iskusni, pa čak i sa mnogo više godina. Sve se to ovde primeti i osjeti na sceni. Ko se bolje izbori sa tim, bolje će proći. Momčilo Moskovljević iz Beograda, 27 godina, prvi put na sceni, Aldino i sad me po tebi poznaju. Drug, rođena sestra, drugarica. Pramen njene kose u postelju. Ja ništa nemam osim tu želju po osljenju. Da osjetim miris njen na jastuku. Osto sam je željen u životu. Da osjetim miris nje na jastuku. Osto sam je željen u životu. E sad morate da se nižete u ritmu refrena. Idemo svi tamo na onu stranu, aj 3-4 sat. I sad me po tebi poznaju, i sad me za tebe pitaju, na dlanu mi tvoje ime čitaju, zbog tebe živog me sahranjuju. Na dlanu mi tvoje ime čitaju, zbog tebe živog me sahranjuju. E,
miligram tapše, a glasova nema. Nema ni panika. Nijedne usne se ne ljube same. Kaže, Đorđe, daj mu ga energiju. Daj mu ospek. Marijom, a? Daj mu malo gas, ono, daj malo Tiptronic. Ono. Jao, sestra ovde gori. Ej, sestra gori. Budim se često po noći, a znam da nisam ni pijan ni lud. Iz ovog srca ja nemam kudo dođi mi. Za ljubav meni si potrebna ti, saznati neće šta s nama bi. O dođi mi, nijedne usne se ne ljube same, od traka pomisli bar noćas dame. Ti znaš da same se ne grle ruke, otoči smiluj se na moje muke. Nijedne usne se ne ljube same, od traka pomisli bar noćas dame. Ti znaš da same se ne grle ruke, otoči smiluj se na moje muke. Da, još jedan panik, Viki. Ajde! Ne, panik skroz. Panik skroz. Hvala lepo. A, ja sam se isplesao. Hvala za panik ili hvala za vreme što su te slušali. Da, šalim se naravno. Ali mili koji da panik pa onda se izigra. To je stvarno fenomenalno. Obožavam, dje. Da. Da. E ovako, Momčilo Moskovljević, Beograd. Tako je, tako je, tako je. Moskovljević, 27 godina. Hvala lepo. Čini mi se da si prvi put kod nas. Prvi put, prvi put. Dobro, onda... A i se baviš ovim poslom? Nije tako strašno. Pa skoro sam počeo pomalo da radim, da. Ali ne baš toliko. Ali prvu pesmu nije loše otpeo, mislim, onako dosta je... Ma gdje, Marija, ali druga... Daj, sole, nemojte, molim vas, je... ljudi, ja nema veze s mokom. Šta pričaš? Ušao je odmah. Šta je, bre, odmah je prvo. Prva pesma je bila super. Šta pričam, ovo jedno, ono, nije ni početničko pevanje. E, sad, Marija, i ti si podigla lestvicu sad. Nemojte, molim vas, pa čujte... Ešte, molim vas, Marija, nemojte tako. Dobro, ali ova druga pesma stvarno... Šta radim? Ništa, Peđa, doviđenja, ispao si i to je to. Hvala najlepši. Hvala tebi, bit će bolje. Ajde, vežbi, nosi mikrofon sa sobom i predaj taj isti mikrofon našu štafetu. Narednom kandidatu, evo, počinjemo odmah. Husein Spasoli iz Sarajeva, 21 godina, kuda ideš sreća moja, ovde familija, prijatelj iz familije i sestra. Sestra. Prijatelj iz Novog Sada. Iz Novog Sada ste vi? Novosađeni. Novosađeni. A znači Saša. Lale. Lale. Ajde čujemo prvu pesmu. Evo ga novi sinan. Kuda ide srećo moja, što mi nadu rušiš ti? Zar ću opet poslje svega sam ostati? Kuda ide srećo moja, što mi nadu rušiš ti? Zar ću opet u životu sam ostati? Hoću samo malo sreće, samo malo ljubavi. Imam li ja na to pravo, hej živote, čuješ li? Hoću samo malo sreće, samo malo ljubavi. Imam li ja na to pravo,
šta kažete, ovo mu je omiljena, jel? Ovo mu je omiljena pesma, od Sinana Sakića, strašno voli. Aha. Znači, to je njegov omiljeni pevač. A kako stoji za pesmama Šabana Šaulića? Pa, od srca peva. Od srca, jel? Od srca. Nije iz glasa, iz grla, nego srca. Srce. Lutam traži obećanu sreću, kao vjetar kroz noći jesenje. Nešto ga gledaju čudno. Ti mi reče, potraži me neka, tu u sjenci gdje šumi kestenje. Ti mi reče, potraži me neka, tu u sjenci gdje šumi kestenje. Sjeti se ako hoćeš, zaboravi ako možeš, volim te, volim, milo moje, kosu i ruke, sve što je tvoje, istino moja, iz lijepih dana, meni je s tobom, meni je s tobom sreća. Obećana, istino moja, iz lijepih dana, meni je s tobom, meni je s tobom sreća obećana. Pet. A veruj mi da ništa nije ukazivalo u jednom trenutku da će tako biti. Ukazivalo je. Vršila sam pritisak na žiri. Samo ukazivalo je. Svetle. Pretila je batinama. Sve, ne može to što shvatite. O ukusima ne treba diskutovati, ljudi. Husein dolazi iz Sarajeva, ima 21 godinu i pomozi mi, molim te, oko prezimena. Slobodno kaži. Spasoli. Spasoli. Dobro. Jesse Husein. Jesse Husein, šta ima? Vidi ga. Ja šta, Maji? Žido mova da nešto žemka, a? Moj ne meni. A. Matori, sedi tamo. Šta je rekao? Tebe ne razume ni kad normalno pričaš. Ne. Ajde, sada. Dobro, Huseine, imaš pet mogućnosti, koga biraš? Milija. Ja! Upa, dobro došao. Ja! Kukala je da damo glas, pa znači. Čekaj. Zašto Milija? Milija je najbolji. Čuti. Zato što je najbolji. Pa da Ceca nije kukala ovde da ti daju pet glasa. Ja te spasem, izabereš Milija koji uopšte se ne bavi takvom muzikom. Jok, nego šta? Pa gde je tu pravda? Pa da ne ona je iskukumamčila da ti svi daju glas. Ceco, kako ne shvataš, on će Milija da uči, a ne Mili njega. Da. Vi ste svi, puni reči, Naučićeš i dečko zna ko pravi hitove, ja znam zašto ga izabrali, tako? Zna se ko pravi zvezde. To je. Ja i Busanac pre 60 godina. Ej, Buso, da ti kažem, objasni mu koji Triler možda nauči. Tako je. Tako je, Mili, Ne, čekaj. Zna se, Ceco, lepo je čovjek rekao, zna se ko pravi zvezde. Pa čekaj, koju zvezdu je napravio? Zna se da ja pravim zvezde. Anu Nikolić. Mene nisi, ja sam bila Ceca pre nego što si ti uzo gitaru u ruke. Publiko, ko ovde govori istinu? Ti si bila Ceca koja je punila pet. Ceca Reznatović sam bila pre nego što si pionir, ti uzo. Pionir, to je bio najveć. Pusti ti priče. A nisi ti to napunio nego ja. Ceco, pionir si ti. Samo jedna stvar, da se razumemo. I ne kažu, idemo, ajde, ona punila cijela. Svetlana, samo moment. Čih 100 mega hitova peoš. Nabroj pesme koje si imala pre Milija. Dugačak je to spisao. Ajde, daj. Beograd, monotonija, vazduh koji dišem,
zaboravi, ne mogu sad daj. Sve hitovi. Ajde. Sve daj, to je tvoj večeras. Ovo večeras. I onda je došao Mili Istero harmoniku i sad si tu desi. Šta ćeš? Što? Ne, pa ja s njim ne radim već 6-7 godina. Jeli? Ne, ne. Hoćeš da ja počnem da nabrajam? Hoću da ti kažem sad. Ne, ne, ne. Nećeš imati do kraja emisije, nećemo stići. Publika ne dolazi kad organizuje pevač koncert, ne dolazi kod Milija, nego kod Cece. Tako je, ali ne dolaze da slušaju šta ćeš ti njima da kažeš, nego koje ćeš im pesme otpevati. Kod Cece na koncert je Ceca peva, Ceca daje emociju. A šta peva Ceca? Vi se oživite sa Cecom. Marinine tekstove peva Ceca. A slušaju pesme. Marinine poruke žalje publici. Ne, nego ti si prepotentan. Hvala lepo. Šta sam ja? Ništa. Impotentan. Šta sam ja? Ništa. Da, da, da. Ja mislim, Cecu, da je on... Pa to se i čuje i vidi. Ja mislim da je on prepoštentan. Ne, on je impotentan, Ceca je rekla. Da, da, da. Ali on kaže prepoštentan. Pa ne, ali zar pevači... Ne, zar publika je dolazi da sluša pesme i da peva taj pevač? Pa bez teksta i glasa. U čemu je problem? Pa što onda ti autori? Bez teksta i glasa, teško ta melodija da će dovede 150.000 ljudi. Ali Ceco, da bi uopšte to nastalo i kuda taj album ide i koji će to pravac biti i šta će to da bude uspjeh, to radi producent. Ceco, a što onda producent ne pravi koncert, nego peva stranu? Ja sam to uradio i sa tobom, i sa Brenom, i sa Miranom. I napravio sam Janu Nikolić, prvi album razvalio i Maja Belović. I sve što sam dotakao sam pretvorio. Da li bi mogla da opevaš recimo nastup sa pesmama Do Milija? I da održi pevala sam ja, imala nastupe i Do Milije. Jel tako? Pa naravno, pa šta je tako, ti kod imaš kratko pamet. Ne, ja znam, nego hoću da gledalci, publika i 10 miliona... Publika to najbolje zna, ne mora ništa da se objašnjava. Žarila sam žar... Kako ide? Žarila sam žar... E, ostalo znate. Jeste, ali ima još jedna stvar, Ceco, izvini, moram se umješati. Ej, samo moment, Bosanac, Husejne. Prošao si, dobio si Milija i to je to, doviđenja. Što se tiče Bosanca, hvala lepo, idemo dalje. Nemoj, molim te da kažeš. Podsjetit ću vas još jednom ko su prijatelji emisije. Vitaliso Venogel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. Tu su i bioklinika Kurkuma Forte, kapsule obogaćene vitaminom C, vitaminom E i cinkom. Pomažu vam da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i poboljšite pokretljivost. Kurkuma Forte kapsule da zglobovi rade ko podmazani. Prijatelj naše emisije je i kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe kafica i wafer napolitanke pomažu našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas. Sa nama su i Caltex suplementi, jedinstvena formula prirodnih sastojaka stvorena da osnaži i unapredi vašu svakodnevnicu. Efikasne inovativne formulacije, najkvalitetniji prirodni sastojci, svakodnevni benefiti za vaše zdravlje. Caltex. NET TV Plus za sve naše ljude koji su u inostranstvu. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad. Sve to u okviru samo jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. Sa nama je Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A tu je i Meridian kladionica. Istraži mesto dobre zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promo kod ZG i preuzmi 2000 dinara i 200 poklon spinova. Postani novi Meridianov milioner. A sa nama su i LipoTap tablete koje regulišu nivo holesterola i triglicerida u krvi. Čiste krvne sudove i prevencija su mnogim kardiovaskularnim bolestima. LipoTap, prirodni saveznik u borbi za čiste krvne sudove. Evo, dragi gledalci, predstavljamo naravno nove pesme finalista prošlogodišnjih, pa posle Nermina Kenana, Sandre Mladenović, na red je došao ko? Došao je Hana Džehverović i slušat ćemo njegovu prvu pesmu koja se zove Kunem ti se svim. Hana Džehverović! Hana Džehverović!
Svima jako vas se lijepo vidjeti ponovo i lijepo je biti na mojoj bini ponovno. Vidi, iako smo ovu pesmu imali prilike, čujemo u Zvezdama Granda specijal i iako smo je promovisali i na novoj BH i tako dalje, lepo te vidjeti zaista ovde i ovog puta si udario u jedan ozbiljan komercijal. Pa da, tako smo odlučili da ova pjesma bude malo komercijalnija jer je prva. Tako je. Pa samim tim, već sam vam rekao da se sprema još. Tako da očekujte još svašta. Super. Ko je radio pesmu? Pjesmu je radio Almir Ajanović, jedan od naših najboljih kompozitora. Tekst je radio Amir Misirlić i aranžman je zajedno s Almirom radio Damir Bečić. Bravo. Još jedan aplauz za našeg Kanada Džekverovića. Hajde, živeo. Hvala lijepo. Grada Kraljeva nam dolazi 18-godišnja Vanja Nešković. Ona je prvi put ovde na sceni Zvezda Granda. Tata, mama, kako ste? Dobro. Malo zbunjeni, ja? Malo, da. Sačuvaj tajnu. Interesantno, izabrala je jednu, da kažemo, mušku pesmu, s obzirom da je pevao nekada Duško Kostić. Je li ona, što bi rekli sportskim žargonom, trenira pevanje ili onako za svoju dušu? Trenira. Trenira? Malo se i bavi, da. Mislim, bavi se.
bavi se. Voli to. Upisala višu medicinsku radiologiju, je li tako? Došla odlično četvrtu godinu i upisala višu, ali ajde, voli muziku i do čega. Ajde vidimo kako to radi. Požutelo lišće ljubavi naše, ta jesen rana odnese sreću u srcima našim. Nek ostanu tajne, ti čuvaj svoju, ja svoju poneću. Požutelo lišće ljubavi naše, ta jesen rana odnese sreću u srcima našim. Nek ostanu tajne, ti čuvaj svoju, ja svoju poneću. Sačuvaj tajnu. Evo ti bre za ovo. Đorđe David su dali glasove za njega. Dva glasa ima. Za sada. Zvezda Danica. Evo i treći glas, Ana Bekuta. Jelena Bročić. Druga pesma, Hvatamo ritam. Mama i tata sa osmehom. Dobro, treba poslati dobru energiju. Tako je, tako je. Bosanac, Marija, Viki, Mili. Koliko želim da sam tvoja, to zna samo duša moja. I zna zvezda Danica, moja drugarica. Koliko želim da sam tvoja, to zna samo duša moja. I zna zvezda Danica, moja drugarica. Da vidimo, 1, 2, 3, 4. Da li će neko birati i dobiti večeras Merkur? Evo ga, 5. Izgleda da hoće i čestitamo na tome ovoj prelepoj devici. Evo, 5. Pevala nam je Vanja Nešković iz Kraljeva, 18 godina. Dobrodošla na našu scenu. Bolje vas našla. Kako ti se sviđa ovde kod nas? Divno je. Još kad osvojiš mentora? Još je divnije. Tako je. Vanja, ko ti je u podršci tamo u backstage-u? Majka i otac. E, dobro, sad da vidimo majku i oca. Da ti kažem jednu stvar, dok si pevala, sve od A do Š je majka prepevala.
To da znaš, prema tome sad će majka da nam otpeva jedan refren, da čujemo kako to zvuči, jer je, no, jer je pevala je snažnije od tebe, da znaš. Bare ovako što ja vidim ovde na, na, na monitoru. E, jeste snažnija, ali u sebi. Ja je nisam čuo. A ne zna da peva. A ne zna da peva, ona zna da... Ona jako dobro... Majka, majka jako dobro sinhronizuje pevanje. Da. Ali da, ne pušta glas. Da. A Čale, da vidimo Čaleta. Oh, da. Čale, zadovoljan. On je zadovoljan. Vidim, ponosan. Ja sam prezadovoljan, tako je. Ja sam prezadovoljan. Tako. Pet glasova čerka osvojila prvi put nemam na sceni. Što, nemam reči, nemam reči. Dobro, veliki pozdrav za roditelje. Vanja, imaš 1, 2, 3, 4, 5 mogućnosti. Izvoli, biraj. Ceca. Mene? E, pa, ljubavi, to što ti... Šta još pevaš ti? Pevam sve. Pevaš sve? Aha. Dobro, samo mala pauza. Dobrodošla. A vidi, Bogu nas naš. Hvala. Evo, potvrdno je odgovorila Ceca, tako da beležimo, pišemo još jednu devojku iz Kraljeva, pripisujemo Cecinom timu. Ne ume dobro. Da kaže ne. Ja sam mislio da će biti Viki, ali dobro, u redu. Može i ovako. I dobila si stvarno izvanrednog mentora. Ja, stvarno, htela ovo baš nije cecu? Fair. Baš sam htela cecu. Recimo, kad si dolazila iz Kraljeva, pa pričaš s tatom i mamom, ja ako dobijem... Bila sam rešena, ceca. I ceca? Da. Da. A ceca ne zna da kaže ne. Da. E, da. Lepot. Pa kako da kažem, ne, žao mi je. Ovaj, a imam puno autobus kandidata. Nema veze. Ali radit ćemo. Nemoj ništa da brineš, dobrodošla u moj tim i srećno. Znači, hvala puno. Pun tim kandidat, pun autobus kandidata, što bi rekli, ceca i deca. Ajde, zdravo. Bravo puno. Bravo, Vanja, bilo je lepo, uživali smo, bilo je drugačije. I volimo te momente, oni se uvek nagrade i na kraju sjajno i završe. Da vidimo da li će tako biti i u nastupku večer. Alen Kotorić iz Tešnja, iz Bosne i Hercegovine, prvi put na sceni, ima 20 godina, peva Dozvolu za ljubav Dejana Matića, ovde je Alenov drugar. Mensur Makarević. Da, Mensur koji svira harmoniku isto. Tako je. Pošteno bi bilo da ostanem u životu bez prava na sreću i bez prava na lepotu. Ljubio sam druge, varao sam nju pred svima, a bila je ono što se samo jednom ima. Dozvola za ljubav nek mi bude oduzeta kad sam je isterao iz mog sveta zbog mene. Jednu ženu duša voli, ne dajte nikom više da me voli. Dozvola za ljubav nek mi bude oduzeta kad sam je isterao iz budžeta. Jednu ženu duša voli, ne dajte niko više da me voli. Dva glasa Snežana Đuriš i tri glasa Snežana Miligram i Viki. Tri glasa, jel ti sviraš sa njim? Sviram, radimo sve. Ti harmonika, on teva. Da, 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 da. Kako si tako naglo sazrao? Mlada. Da, dobro. Ej, šta da... Evo, Tozovac, a? Jeste. Oči jedne sa žene. Sada smo se upoznali, volim te, volim ja. Od kad smo se upoznali, srećan sam, srećan ja. Volim me, ljubi me, jer
te moje srce želi. Voli me, ljubi me, jer zauvek bit ću tvoj. Te oči, oči je. Fali jedan glas. Evo ga još jedan. Evo ga još jedan. Mogu da ti čestitam, jer izgleda se dogodilo ono što svi ovde priželjkuju, to je moment kada će dobiti i osvojiti svog mentora. Alen Kotorić, Tešanj, Bosna i Hercegovina, 20 godina. Je li to to? Tako. Dobro. Što se tiče mentora, vidiš kakva je situacija. Alene, da li je došao prva harmonika BH Balkana Mensur u tvoju podršku? Jeste, jeste, tu je moje. Najbolji harmonikač, bolji od Bosanca, da ga vidimo. Polega, Reduljica. Evo ga, Mensur. Pozdrav. Gde si, Mensure? Evo, došao kolega. Ja bih voleo da održiš jedan čas onako mentorski Bosancu, razumeš, da čuje kako se to svira, jer bolje harmonikaša nisam čuo, a nikad te u životu nisam čuo. Biće prilike, nadam se. Voja bi napisao, kaže, zove se Mensur. Rekao, aj dobro, malo ga promovišemo. Da. Šta sviraš, dugmetaru ili klavirnu? Dugmetaru. Aha, pravi. Šta, Gverinka, šta, Dalapa? Dalapa, 993A. Koja? 993A. Boske. Ujebeti, to je... Raketa. To se zove mrcina. Sama svira. Da, da, da. Vidim se po meni. Da, Mensur je mlad, on ima 19 godina. Odakle ste i Mensure? Doboj. A iz Doboja? Da. U Tuzli završio muzičku školu. Da. E, svaka čast. A pratiš ovog ovde što peva, a? Pratim, naravno. Ali bio si ti ranije, kada je bio ko? Almir Delić. A kada je Almir Delić. Dobro, Alene, imaš 5 mogućnosti, biraj. Pa Bosanca. Pa evo, Viki. Tako je, dobro. Može, može, potvrdno. E, sad kaži što si izabrao, Viki. Ajde. Pa ne znam, onako. Onako, bez veze. Ma kako tako? Pa znam, ono, još. Bez veze, ja. Čekaj, samo polako. Ti si iz Tešnja. Jesam, jesam. Je li tako? Znači, to je? Pa znam šta se nije desilo već. Nije to je. Je tako? Pa mačio sam si malo i na to baš. Nije. Da. Kako Nermin nije? Je isto iz... Nermin je iz Tešnja. Žena je imala pobednika prošle sezone. Ali mislim da se poznajete preko Nermina. Poznajemo, poznajemo. Poznajete se, nije mi ništa rekao, ali dobro. A da, da. Svaki godin će da dođe jedan iz Tešnja, pa će uvek da ide kod Viki, to mu dođe to. Pa dobro, dobro, pa Tešanj mene voli, je li tako? Šta? Kažem da me Tešanj jako voli. Jeste, jeste. Jeste. Ajde, idu Tešanjike sa srećom i da se vidimo. Prijatno, vidimo se. I smisli bolji odgovor sledećeg puta. Da, Grand Online, možete da se informišete kada su najnovije aktuelnosti u pitanju, a mi idemo na narednu kandidatu. Branislava Isaković iz Novog Sada nam dolazi, devojka ima 19 godina, ovde u pratnji su brat, momak i drugarica. Dobrodošli. Ona očekuje 11 glasova, a ne može, 11. Ima 8 u igri. Mislim, pesma se zove 11. Naše članice žirija Marije Šerifović. Balada s kojom kreće. Nema mnogo iskustva u takmičenjima, ali da je poželite dobru sreću i energiju, pošaljite ono što se kaže. Hoću. Niko nije više voleo tvoje mene i ledio i koreo sve one dane i bio tu kad niko nije da ti osmeh vratio.
znaš ti. Volela sam tvoja ludila i izvinjenja, a sve bih ti oprostila pred pomirenja. I znam da to što dala sam niko neće dati, znaš ti. Iako nisi moja krv, moja duša si, cvet procveta buntovni, kada zavoli i sve će biti ko. Bićeš uvek neko moj, moja dobra vest, jedana je. Jedan glas za sada, Đorđe David je dao podršku, a ona je čekala i čekala da dođe Zvezda Granda, da krene ultimativni hit nekada. Jadranke Stojaković, mnogo pre nego ste vi rođeni, mladi moji prijatelji, ali dalje je igrala pesma. Čekala sam, dragog čitata, da mi noće skrati, ljubav da mu da. U zavod ga čekam, on je na me ljud. Da čekat ću ga, čekat ću ga, makar u zavod. Jedino matar je ovdje igra. Ljubila bih i ja tebe, dragi, a mi majka brani. Vjeruj u srcu mom, si samo ti. Ti, samo ti. Samo ti. Samo ti, samo ti, samo ti. Okay, da vidimo. Bravo. Dva, tri. Dva, tri. Tri. Upali. Idemo zajedno. Stop. Pratimo situaciju. Tri i ogroman aplauz od Dragana Stojkovića Bosanca. Da, ja kad Popovića vidim, toliko sam razdragan da odmah... Ali glasa nema. Pa, dobro. Branislava Isaković, Novi Sad, 19 godina. Evo, kako stoje stvari. Da. Đorđu se odmah dopalo, on je... Među prvima je glasao, onda su znači, sledili devojke, i ostali glasovi. Devojke, pevajte uvijek Marijinu pesmu, jer od nje ćete dobiti glas kad pevate njenu pesmu. Da, to je baš onako praksa. Pa, ajde, molim te, kaži mi što si dala glas. Ajde. Pa dala sam je glas zato što je bila hrabra. Bila je hrabra, dobro. Jako je mlada, odabrala si težak program i nije pevala za da dobije panik ili te za da ne dobije nijedan glas. Tačno. Eto, to je to. Nije ti baš, nisi ubedljiva bila, veruj mi, zato što znam to. Da li nije za panik? Kome? Ne, nije za panik, pa nisam. Pa ja ne pričam zbog tebe. Dobro, pa nije, pa nije. Dali smo joj glas, ona devojka, po meni je bolje otpevala ovu drugu pesmu. Od koga? To je, Đorđe, uveo, mora se pozvati na koga? Kandidata, misliš? Ne, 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 kandidate, ne poredim kandidate. Za razliku od Marijine pesme, malo si mi bila nerazumljiva i sve je bilo ravno, nema te dinamike koju... Marija, naravno, kad peva, pokazuje i kroz te pesme dočarava. Mlada si, imaš 19 godina, to je činjenica. Ali u drugoj pesmi si mi pokazala neku živost, dala sam ti glas, nisi intonativno sve vreme bila loše. Ali, čekaj bre, sale, pusti me, stvar ukusa je. Ko ću da ti kažem, treba na tebi da se radi, ali možeš ti mnogo, mnogo više.
Mnogo više. Pokvario ti se ukus, ali dobro. Kakav je ovo objašnjenje? Više izgubila nego što je dala glas. Strašno. Obožavam. Vreme. Dobro, vreme. Branislava, to je to. Tri glasa, nedovoljno. I ispadaš iz takmičenja. Doviđenja. Ćao. Hvala tebi. Eto, glasovi su zapravo rekli kakva je situacija kada je pevanje u pitanje kod ove devojke, a tako će biti i u nastavku, da vidimo kako će rasporediti svoje glasove, gde će otići ovih 8 glasova. Devojka je bila nekad u nekim novim klincima. Tako mi kaže njena sestra. Dobrodošla. E, sad je prvi put u Zvezdama Grand. Zove se Vesna Radojičić, je li tako? Da. Iz Surdulice ima 17 godina. To znači da ide još uvek u srednju školu. Medicinsku, tako? Da. Medicinsku školu. Dobro. Ti si joj rođena sestra? Da. I ne znaš šta ćeš rukama. Dobro. Molitva. Marija Šerifović, prva pesma. Da vidimo kako je to tvoja sestra pripremila. Nio kada sklopi postelja praza, terasan, život se topi i nastaje brzo ko dlanom od lan, ko razum da gubi, jer stvarnosti ne primećujem, još uvek te ljubi. Još uvek ti slepo verujem, ko luda, ne znam kuda, ljubavi se nove bojim, a dane žive rane više ne brojim. Evo ga, solo svira, konačno i Marija da odsvira, a da ne samo da peva tu svoje pesme, a? Voli Mariju tvoja sestra, a? Da. Lagati sve dok se molim, mala žema ko kažem da te ne volim. Molitva kao žar na mojim usama je, molitva mesto reči samo ime tvoje. Nebo zna baš kao ja, koliko puta sam ponovila. Čekaj da čujemo Šemsu, molim te. Baš kao ja, da je ime tvoje moja molitva. I nebo zna baš kao ja, koliko puta sam ponovila to. Nebo zna baš kao ja, da je ime tvoje. A, na granici je onog panika, već ima glasova ovde, i Đorđe, i Marija, i Bosanac. E sad sasvim nešto drugačije od Marije, pristajem na sve, druga muzika. Čim sam te srela, odmah sam znala da bi za tebe i život dala. Ajmo! Ispalo je skroz. Čekali su, hteli su da ti pruže šansu da se predstaviš i sa drugom pesmom. I onda je usledilo to što je usledio. Panik. Vesna Radojičić, Surdulica, godine? 18. 18 godina. Još jedna mlada takmičarka, nedovoljno verovatno iskusna i zrela za ovo takmičenje. Vesna, pa žiri je teo još panik da ti dao prvoj pesmi, ali kad su videli da drugu pevaš posle Marije Šerifović, Šemsu Suljaković, dakle, to sam video po njima, rekao, ajde da čujemo Šemsu, međutim, stvarno nije bilo dobro, veruj mi. Tako da, to bi bilo to i ništa, napuštaš takmičenje. Bravo. Dobro, hvala vam puno, prijatno. Hvala tebi.
Ovdje mi piše u prijavi da se on zove Daniel Kocalev, da ima 32 godine i da dolazi iz Skopje, iz Makedonije. Uvek osetim vedrinu koju nosi ljetna noć. I on peva Deni, grupe Kod. Dodirnem li tvoje ruke, uvek osetim toplinu koja mi je dala moć. Kad nas napuste voljena, sve radosti iz mladosti, čak i kada bude teško, sve do kraja svog života, od tebe neću poć. Kad dođe dan, na zadnji dan, kad prođe san, na zadnji san, kad ne što to radite? Tanko, Daniele, tanko. Dajte, ode šta? Sve kragu. Pa ljudi, ovo nije bilo za panik. Bože, tanko nije bilo za dobro panik. Dobro večer. Uđi nije malo dublje u problematiku, pa ćeš shvatiti da je za dva panika. Baš ti hvala, Đorđe. Ja čekajte, da samo učeš. Da ga predstavimo, pa ćete ući u raspravu. Samo moment, izvoli. Što si Daniel pokvario ko... svađu sad, brate? Tamo je krenuo. Kaži. Daniel Kocalev mi ime. Da, Daniel Kocalev iz Skoplja, 32 godine. Kaže, Snežana nije za panik. Panik, po mom mišljenju... On... A Đorđe rekao, Snežana pojma nemaš. Da. Pa dobro, Đorđe kad kaže, ja mu verujem. Ali, po mom mišljenju nije bio za panik. Možda nije trebalo da ima pet glasova, u to već neću da ulazim, ali za panik nije. Boske, je li bio za panik? Pa ne znam, sad pričaju, ne slušaju Snežu šta govori. Pa slušaju, čuo, toliko jedno nepoštovanje. Narod je čuo, toliko to je nepoštovanje. To je raspuštena banda, bre. Pa to se sve najelo krofniji sad. Pa ti si šef bande. Molim? Ti si šef bande. Sad sa Albanela radi. Pa ja ne sedim među vama tamo. Ti si šef bande. Ti ko tebe, dirigentska palica. Sve ti zakuvavaš. Mi smo, čekaj. Ti zakuvavaš. Mara je prva dala, ne, ko je dao prvi panik? Ja. Pa Mara. Ko? Ja. Mara. Obrazloži. Naprosto, ovako se ne peva, ovako se ne počinje pesma, to, sa ovim ukrasima, sa ovim falševima, ljudi, to nije to. Nemojte da se, da se igramo ovde, Snežni to nije čula. Ta melodija i tako dalje, i tako dalje. Dobro, Daniel, lep put za Makedoniju. Zdravo. Ćao. Pokušao si, to je to. Hvala, još malo koncentracije, jer je preostalo još malo kandidata, da čujemo i njih. Mirko Đuretić dolazi iz Podgorice, iz Crne Gore, ima 26 godina. Prva pesma, Boliš me, Mirza Selimović. Naš pobednik iz 2014. Pored mene je Mirkov brat. Dobrodošao. Bolje vas našao. Nema snage da te vidim, nema volje da te čujem. Boliš me, boliš kao niko prije. Pa te volim, pa te kunem, da te izbrišem ne umijem, trebaš mi da mi jednom budeš sve. Stegni u trenutku moju vudu lutku, da me duša zavoli. Sanja tebe spavam s njom, duša, gdje mi to? Strah me da ti ruke dam, ako dam, ja te više
više ne pušta. Sanjam tebe, spavam s njom, đavo zna gdje mi duša, gdje mi to. Strah me da ti ruke dam, ako dam, ja te više ne puštam. Evo, boga mi, Mirko, dva glasa. Za sada. Prvo, Cesa, pa Viki. Idemo dalje. Vagabundo. Da. Goran Karan. Evo ga, i evo ga, i Blaži Bosanac. Jesi očekivao od Bosanca? On ko Haleva kometa. Svakih 86 godina da neki glas. Daj glas. Proleti, pritisne taster i nestane. Sasvim slučajno. Da. Možda raspoložen, pri kraju smo emisije, pa raspoloženje. Ti si nježan svijet, ja sam vjetar ludi i ne živim ja ko svi drugi ljudi. Ti si nježan svijet, ali neću te ubrati ja. Ako ranim te, nek mi nebo sudi, ja ti sanjam let, bolje s drugim budi. Zato pusti me, neka boli, al' odlazim ja. Ja sam samo vagabundo, mene ljubi, to je ludo. Bijelo jedro nasred mora, mene zove nova zora. Po zvijezdama si zaspa. Sam samo vagabundo, ti si mene sanjala. Po zvijezdama si zaspala. Ja sam samo vagabundo, ti si mene sanjala. Još malo. Da vidimo, ima povučen glas Bosanca, Marija 4, Mili 5. Je li to bio peti? Jeste, to je bio peti, tako da mogu zvanično da ti kažem. Dobrodošao u Zvezde Granda. Bolje vas našao. Dobrodošao u ovaj prvi kvalifikacioni krug. A kako stvari stoje, pojavit ćeš se i u drugom. Samo da vidimo s kojim mentorom. Predstavi nam se slobodno. Mirko Đuretić iz Podgorice, 26 godina. Lepo. Pa da vidimo s kim ćeš ti to vežbati i raditi u okviru ovog takmičenja. Da li imaš već smišljeno, da li si znao pre nego što si došao ili sada donosiš odluku? On je znao već, dok je putovao iz Podgorice, tačno koga će da bira, je li tako, Đuretiću? Tako je. I znao je ko će mu dati glas. Čekaj, ti si bio na audiciju. A to što on ćeš da biraš, nemoj da biraš, bire nešto drugo. E, dobro, znači biraš... Da, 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 da. Znači, neće, Milija... Pa si, Marija. Neće, Milija nego Mariju. A čekaj, ali vidi Mariju, pazi. Sad Marija ga hoće, pa kao da ne bira ostale, nego... Koga biraš? Ja... Koga biraš? Mariju. Hoćeš malo? Da, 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 nema šanse. Ja sam ti lepo rekla. Moram, što će? Što? E, sad bi trebalo da ga uzim. Dobro, idemo, drugi pokušaj. Ja sam glasala, samo da kažem što sam glasala. Simpatičan si mi, bucko si mi, super si se obuko. Pozdravi oca, pozdravi oca i eto. Ali i on bucko, bro. Aj, Marija, put svi Turci tu i Mariju. A majku, a i majku da pozdravi. I majku, normalno. I majku oću, i sestru. Normalno, ne? I sestru, da. Ajde, drugi pokušaj. Ceca. Cvrc. Mene, ja znam ko te hoće. Da, mi znamo, ali ti ne slušaš, ne vredi. Da. Mili. E, i ja znam ko te hoće. E, ja više ne znam. Ti sad i što si znao, više. Joj, izvinjam se. Prestani, prestani. Režija, istina. Režija, šta radite tamo? Ne igrajte se s gumbićom. Dobro, tišina. Ostalo su još dva pokušaja, idemo. Đole.
to? E, on zna ko te hoće. Ja znam koga hoće. Ti. Ja te hoću. Tako je. Yes. Konačno smo došli do onog pravog mentora. Napokon. Napokon. Dobro, dug je bio put i do Beograda, tako da i ovo možemo da svrstamo u dug put. Đuretiću. Do mentora. Prošlo si i idi za Podgoricu da te, posle da te gledamo u drugom krugu. Hvala. Zdravo. Hvala puno. Tako je, čao. Hvala tebi. Družit ćemo se, pevat ćemo zajedno. Što duže, verujemo. E, lepo. Život. Da vidim, jel ti sve tu piše? Je, piše. Piše, sve je zabeleženo. Ako oni nešto pogreše, imamo čokera Voju koji sve to ispravi. Ispravi, da, tako je. Eto, neke smo dodelili. O, ste veseli večeras. Šta ste večerali? Nadam se da nisu krofne. Da. U svakom slučaju, nekima smo dodelili mentore, neke smo, nažalost, poslali u svoje rodne krajeve, ali takva su pravila. Eh, ta pravila oko kojih se vrti mnogo toga. Na samom kraju preostalo je da se zahvalim naravno vama, gledaocima i publici u studiju, a isto tako i hvala našim vernim prijateljima. U ovom slučaju hvala Tijani Krstić i frizerskom salonu Mr. X. Ja šaljem pozdrave i vas lepo vidim i svi ste mi lepi sa diopta naočarima. Sve vas vidim onako super. Mislim, vidim vas ja i ovako, ali s diopta mnogo bolje. Da. I ostali naši prijatelji, Vitalico Venogel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, jer uz Venogel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. A tu su i Bioklinika Kurkuma Forte, kapsule bogaćene vitaminom C, vitaminom E i cinkom, pomožu da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i poboljšate pokretljivost. Kurkuma Forte kapsule, da zglobovi rade kao podnazani. Sa nama je i kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe, kafica i kafe na politanke pomažu našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas. Sa nama su i Caltex suplementi, jedinstvena formula prirodnih sastojaka stvorena da osnaži i unapredi vašu svakodnevnicu. Efikasne inovativne formulacije, najkvalitetniji prirodni sastojci, svakodnevni benefiti za vaše zdravlje. Caltex. NetTV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Sa nama je Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Meridian Kladionica istraži mesto dobre zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promo kod ZG i preuzmi 2000 dinara i 200 poklon spinova. Postani novi Meridianov milioner. A sa nama su i LipoTab tablete koje regulišu nivo holesterola i trigliceride u krvi. Čiste krvne sudove i prevencija su mnogim kardiovaskularnim bolestima. LipoTab, prirodni saveznik u borbi za čiste krvne sudove. Sanjajte glasove, nemojte da sanjate panik. O, da. I to je to. Podržavam. Laku noć.